Moj današnji gost u Pojačalu je profesor Aleksandar Kavčić, a pričali smo ne samo o aktivnostima fondacije, besplatnim udžbenicima i celoj buri koja se podigla oko toga, već naravno o celoj njegovoj karijeri i celom njegovom razvoju, jer ona je zapravo onaj interesantniji deo. To što je danas došao u priliku da se bavi ovako filantropskim radom kroz fondaciju je divno, ali sve to ne bi bilo moguće da pre toga nije se bavio ozbiljnim naučnim radom, napravio fantastičan patent koji je našao svoju primjenu u industriji, a ljudi koji su ga koristili nisu imali nameru da adekvatno obeštete autore, pa su kroz jedan sudski proces on i njegov profesor došli u poziciju da steknu značajna sredstva za sebe i za fakultet koji je stajao iza projekta i kasnije procesa. Verujem da će vam biti veoma zanimljivo. Ono što treba da vam napomenem je da smo imali mali tehničkih problema na snimanju, pa kadar totala u kome smo obojica nije idealno oštar. To znači da u situacijama u kojima smo obojica u kadru neće sve baš biti idealno, ali kadar u kome profesor je savršeno oštar i zvuk je sjajan, tako da nećete mnogo izgubiti time što možda mene nećete videti savršeno fokusiranog. Uživajte. Realizaciju ove epizode Pojačalo podržala je kompanija Epson. Epson je već više od 20 godina vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, od onih kućnih do profesionalnih. Posebno vam skrećemo pažnju na aktualnu ponudu Epson Business štampača. Naime, ukoliko je došlo vreme da kupujete štampače za vaše poslovne potrebe ili da zanovite trenutnu flotu štampača koju imate, obavezno istražite koja to sve rešenja Epson nudi, jer pored zaista sjajnih štampača koji vam nude besprekoran kvalitet otiska, mnogo manju potrošnju električne energije, mnogo manje otpada generisanog u procesu, uz Epson rešenja uvek dobijete i celu paletu softvera koja se kod drugih proizvođača doplaćuje, a ovde dolazi besplatno za sve njihove korisnike. Za više informacija pogledajte businessprint.com, piše se onako kako se izgovara. Hvala vam. Imam još jednu važnu vest za vas. Naime, od 1. maja sa krugom prijatelja radim na projektu našamreža.rs. To je jedno jako zanimljivo mesto za svakog ko je preduzetnik ili razmišlja da to postane. Mesto gde svaki dan izlaze neki interesantni korisni tekstovi, a jednom nedeljno predstavljamo neki zanimljiv mali biznis. Takođe, svakog meseca radimo veliki intervju sa nekim od zanimljivih ljudi sa ovog tržišta, nekim od ljudi koji su lideri u onome što rade, pa tako, evo, prvog meseca imamo Slavimira Stojanovića Futer. Uživajte, informišite se i pretplatite se na mailing listu ako su vam teme zanimljive, jer onda će vam svake nedelje stizati digest svega toga svakog ponedeljka na mail. Hvala vam. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki jednost koji želite. Hvala vam unapred na tom. Veliko mi je zadovoljstvo što ste danas ovde, jer već duže vreme želim da vas dovedem i zahvaljujući mom dragom prijatelju Ivanu Ćosiću u tome sam i uspeo, jer pre svega želim da dam ljudima kontekst, odnosno da ispričamo onu priču koja se desila pre nego što je došla na red fondacija. Mislim da je fondacija jako važna, pričat ćemo i o tome, pričat ćemo o tome pre svega zato što smatram da je to jedan od retkih zaista dobrih pokušaja da se utiče pozitivno na društvo i da se kroz neke važne društvene teme reše neki gorući problemi koje imamo pre svega sa obrazovanjem, koje je u dosta lošoj situaciji, a koje u Srbiji, iako je deklarativno besplatno, zapravo nije besplatno, vi ga na ovaj način činite mnogo dostupnijim svim onima koji su zaista zainteresovani da nešto nauče. Kakva je trenutno situacija i šta trenutno fondacija radi? Pa dobro, to sa fondacijom, ta ideja da pravimo udžbenike i da ih učinimo dostupnima državljanima ove zemlje,
tako što će biti besplatni na internetu, a u štampi biti ponuđeni za klot cenu štampe je, pa eto, da kažem, originalna ideja. Nije nigde prepisano, nismo ni od koga videli. Mislim da je potrebno. U kontekstu našeg obrazovnog sistema je zaista preko potrebno. Živimo u zemlji u kojoj navodno imamo državno obrazovanje, državni obrazovni sistem koji se polako ispod žita privatizuje, koji polako se outsorsuje privatnim kompanijama na ovaj ili onaj način, možemo o tome govoriti detaljno, ali s te strane gledano potrebno nam je da bar za tu osnovnu školu ovekovečimo udžbenike, ovekovečimo to znanje, da stavimo do znanja da je znanje dostupno, da za to ne treba novac, da za to samo treba dobra volja i naravno treba i rad tog učenika, ali ne treba to naplaćivati. Čak šta više, potrebno je da sve to bude besplatno u udžbenicima i dostupno, zato što, evo vam primer matematike kao predmeta. Sve što se uči u osnovnoj školi iz matematike je gradivo koje je bilo poznato čovečanstvu do 11. veka nove ere. Pazite, poslednjih 10 vekova matematike se uopšte ne uči u osnovnoj školi. Dakle, sve je to nešto što je 1000 godina, bar 1000 godina staro, a da ne govorimo o Pitagorinoj teoremi koja je stara 2600 godina. Dakle, zašto uopšte od toga praviti nekakvu intelektualnu svojinu, nekakvo, ne znam kakvo, autorsko delo koje treba naplaćivati papreno kad je to praktično dostupno svima. To je znanje ove naše vrste homo sapiensa, koje se akumuliralo stolećima i koje se može naći na svakom jeziku, od hindu, kineski, engleski, pardon, evo i na srpskom. Već postoje neki udžbenici dostupni na drugim jezicima, dakle na engleskom najviše, ali i na nekim drugim jezicima, i evo sada to činimo ovde i za Srbiju. Dobro, pričat ćemo u drugom delu više o aktivnostima fondacije, prvo i kako je nastala i koji je ceo proces bio do ovoga danas, ali ajde da krenemo redom kako to inače radimo u Pojačalu. Prvo pitanje je naše manšmelo pitanje. Šta ste hteli da budete kad porastete? Pa to sve zavisi da ste me pitali kao neko klinca od 5-6 godina, rekao bih vam da bih možda hteo da budem šofer, ili pilot, ili vozač trkačkih automobila, ili već šta klinci zamišljaju u tom dobu. Posle se to kristalisalo kroz školu. Ja sam bio solidan đak, ali bilo je jasno da mi ide matematika, a da mi ne idu baš te društvene nauke. U principu, jako teško mi je išlo sve što je moralo da se uči puno, jer mi je čitanje slaba strana, ja sam delimično disleksičan i ne mogu brzo da čitam i samim tim ne mogu brzo ni da pređem to gradivo, a kamoli da upijem. I onda je postajalo jasno već kroz osnovnu školu i srednju da će me privući te grane matematika, fizika. Mogu da kažem da sam čak po nekoj inerciji iz matematičke gimnazije otišao na elektrotehnički fakultet, mada me jesu zanimali kompjuteri, to su bile 80. To je bio procvat PC-a, personalnog kompjutera. Svi smo to tada amaterski i radili i razlagali i rastavljali, sastavljali te kompjutere. Oni su tada bili ovako, jednoj kutiji, Apple je imao kutiju, mogli ste da otvorite, pa unutra da ređate kartice, one elektronske, pa vadite, nameštate. U svakom slučaju, otišao sam na elektrotehniku i tamo tek tokom studija mi se javila ideja da bih, naravno bio sam i dobar student, pa sam tu shvatio da bih možda volao da nastavim da se bavim istraživačkim radom i da postanem profesor. I to je bila ideja. I sad gledajući gde treba doktorirati, shvatio sam da će to sigurno biti Amerika i planirao sam nakon studija u Srbiji, to jest u Jugoslaviji,
nakon tog petogodišnjeg fakulteta da probam da odem u Ameriku. Ali se onda, a ja sam, nisam odgovorio, mislim, odgovorio sam na pitanja, krenuo sam na široko. Tu se, tad je nastao već preokret, u stvari preokret je nastao nakon četvrte godine, životni preokret, jer sam opet kao dobar student dobio praksu u Nemačkoj, da nakon četvrte godine uradim praksu i otišao sam u Bochum, u Nemačku na praksu, ali je ta praksa počinjala relativno kasno, negde je počela, pa ja mislim, 15. jula i samim tim 3 meseca to je otišlo u 15. oktobar, tako da sam ja, i ne znam, nešto se produžilo, bio je red da se vratim tek 1. novembra u Jugoslaviju. I to je bio 1. novembar 91. I svi znate šta se desilo 91. kako je to već tada bilo. Već su bili ukinuti letovi za Beograd iz Nemačke. To je Nemačka prvo uradila. I eto, tako nekako ostadoh u Nemačkoj. Ja bih samo da vas vratim malo nazad, pošto u tom periodu između osnovne i srednje škole vi ste proveli neko vreme u Indiji. I to je, pretpostavljam, bio i kulturološki šok i sa neke druge strane još jedan potpuno drugačiji obrazovni sistem čiji ste deo bili. Pa bih voleo malo više o tom iskustvu, kako je to zapravo izgledalo u tom trenutku, kad se desilo i kako je izgledalo i kako je posle bilo vratiti se u naš obrazovni sistem. Da, ja sam, sleteli smo u Indiju tačno na moj 12. rođendan, 1980. bio je septembar. Otišli smo tamo, moj otac, ili tačnije da kažem očuh, je imao tamo službu u ambasadi jugoslovenskoj u Indiji. I jest, to je ostavilo traga. Nesumnjivo jedno lepo iskustvo, ne mogu da kažem da je bilo lepo, pogotovo prve 2 godine meni nisu prijale. Ja sam imao svoje drugare ovde u Jugoslaviji, meni Jugoslavija bio centar sveta, odjednom sam se našao u jednoj drugoj zemlji, u jednoj kulturi koja nije tako naša, nije svakodnevnica jugoslovenska bila, a opet išao sam u školu koja je američka, trebalo se na to sve navići, naučiti jezik, shvatiti ko su vam tamo drugovi, prijatelji, naći novo društvo. Sve je to bilo novo i drugačije. Ali svakako jedno iskustvo koje je formativno bilo, jer naučite se da pre svega naučite jedan novi jezik, zatim naučite da razmišljate na drugačiji način, da se susrećete sa drugim kulturama, naučite se toleranciji i s te strane gledano bilo je formativno. Opet i tamo je bilo vrlo jasno da mi ide matematika, pa na osnovu toga su tamo čak predložili da preskočim razred, tako da sam ja završio 5 razreda za 4 godine. U Indiji i vratio sam se u Jugoslaviju na upis u 11. razred, to je 3. razred srednje, i otišao sam u matematičku gimnaziju kao sa izuzetnim preporukama odande, pa sad u najbolju školu ovde u tadašnjoj Jugoslaviji. Nije to baš bilo lako. Naš obrazovni sistem tada u Jugoslaviji, pogotovo matematika u matematičkoj gimnaziji, je bila vrlo napredna i ja sam jedva sustizao taj tempo u gimnaziji, mada posle trebalo mi je otprilike godinu dana da se naviknem, tako da tu 3. godinu sam onako jedva izvukao nekakav odličan uspeh, ali u 4. je već bilo
dosta lakše. A pošto je bilo dosta gostiju koji su završili matematičku i svi o njoj, bez obzira na to čime su se posle bavili, zašto su se posle opredelili, a bilo je najrazličitijih opredeljenja, od umetnosti pa do nauke, tehnike, ovaj, kakav je osjećaj biti okružen najtalentovanijim mladim ljudima za vrlo specifičan set oblasti koje su tu ovaj, na jednom mestu. Na neki način čini mi se da te specifičnosti koje svako od nas nosi kroz školovanje nas na jedan način odrede, a na drugi način nas izoluju malo u odnosu na neko okruženje, jer ako ti ide dobro matematika, nisi najčešće baš najbolje prihvaćen od svih, zato što većina ima problem sa tim. Ovaj, jer jednostavno to je tako. Ovde si okružen i možda po prvi put imaš dosta ljudi oko sebe koji su bolji od tebe. Kakav je osjećaj prosto za jednu mladu jedinku koja je uvek bila najbolja u nečemu da se sada okruže ljudima koji su slični? Prvo za sebe da kažem, ja nikad nisam imao taj utisak da sam ja bio najbolji u nečemu. Jer gde god sam bio, uvek je bilo nekih ljudi koji su bili bolji od mene u nečemu, pa dalje to bilo književnost ili neka društvena nauka, pa čak i matematika, jednostavno nisam nikad bio onaj najbolji u razredu, niti u školi, ali uvek negde pri vrhu. E sad ovde u matematičkoj gimnaziji ta atmosfera, pa ste vi znate da su tu neki talentovani đaci. Ne samo što znate, oni to demonstriraju. Pa sad vi vidite tamo neki osvaja medalje na olimpijadi matematičkoj, drugi na fizici, treći zna da rastavi kompjuter, da složi sve, da četvrti opet upisuje fakultet posle treće godine srednje škole. E da, jedan je upisao posle druge godine srednje škole fakultet. Shvatate vi to da je to talenat, onda među njima ima i ljudi koji znaju da pišu jako dobro, nisu to samo ljudi talentovani bili ili đaci za matematiku. Sve to stvori jednu atmosferu u kojoj, e da, još oni, svi su vaši drugari. Dakle, retko ćete kasnije u životu sresti tako kompetitivnu atmosferu, takvu konkurenciju, s jedne strane, u kojoj su vam sve to drugari iz odeljenja. Jer nije baš tu bilo takve konkurencije da smo se mi sad borili za ko će da dobije, ne znam, posao. Pa sad nas 30 u odeljenju, a jedan dobija posao. Ne, mi smo znali da će, kogod želi da će se upisati na fakultet koji želi bez te konkurencije među sobom. I mogu da kažem da je bila prilično dobra atmosfera, drugarska. Opet, sama činjenica da ste u odeljenju sa izrazito bistrim momcima i devojkama, vas natera da podižete i svoj standard, da se prilagođavate i to je dobro. To je dobro za svakog od nas bilo, jer smo posle na fakultetima shvatili da nas je ta atmosfera iz matematičke gimnazije nosila i dalje. Bilo je tu i opasnosti, dakle, prva godina fakulteta je prilično laka bila svima nama iz matematičke gimnazije, bar taj prvi semestar, sve smo to već viđali praktično u matematičkoj gimnaziji, neki su se opustili, dakle, to dolazilo je do opuštanja. Ali sama atmosfera, kvalitet uma tih ljudi, to tek postane jasno kasnije. Recimo, tek kasnije, pa možda hajde prebrojim godine, možda deseta godina kasnije, te kad sam dobio tu prvu profesuru na Harvardu, to jest kad sam postao docent na Harvardu, shvatio sam da me ti ljudi, profesori na Harvardu, u mnogome podsjećaju na ove moje drugare iz matematičke gimnazije, da je to jednostavno takav kvalitet uma. E sad, nažalost, na Harvardu su to sve bili konkurenti. Dakle, nisu to bili drugari na Harvardu, znate,
tamo već su to odrasli ljudi, preko 25 godina, dakle docenti su tamo 25, 6, 7 godina, a profesor je već stariji i ima tu nekakve konkurencije među njima, znate, to je, to jest među nama je bilo konkurencije. Retke su to prilike kada možete biti ubačeni u jednu atmosferu koja jeste, u kojoj ima konkurencije, ali su vam sve to drugari. Baš zato i mislim da je to okruženje nevjerovatno, ima mnogo divnih priča gde su posle ti ljudi se kroz život sretali, formirali nekakva partnerstva, firme, svašta nešto radili zajedno na projektima, a u suštini ih je povezivalo to što su se znali iz matematičke i ovaj, bez obzira što ih je kasnije put odveo na neke različite strane. A to iskustvo sa fakulteta kod nas, iz današnje perspektive, ovaj, često kada pričamo o tih nekoliko ozbiljnih inženjerskih fakulteta koje imamo, prva neka asocijacija je da su izuzetno teški za većinu prosečnih studenata, a sa druge strane da u mnogo situacija daju znanje koje nije odmah upotrebljivo, koje je na neki način zastarelo, koje nije dovoljno aktuelno, ali su oni naravno i dalje vrlo atraktivni raznim poslodavcima i oni ih regrutuju već tokom prve, druge, treće godine ovaj, studija. Kako je to bilo u tom periodu kad ste vi studirali? Vrlo ozbiljan fakultet. Elektrotehnika kao oblast tehnike se i dalje razvija, i dalje širi. Pogledajmo je 150 godina unazad od Tesle na ovamo. Možemo čak reći da je Tesla taj jedan naučnik koji je modernu elektrotehniku stavio na noge. Od tog dana kada je on izumeo motor na naizmeničnu struju, elektrotehnika uzima potpuno drugi vid. I od tada neprestano raste i proširuje se. Pa sad imate oblasti elektromagnetike, elektronike, automatike, obrade signala, softvera, hardvera i da ne nabrajam, veštačke inteligencije i tako dalje. I sada, šta čini jednog modernog inženjera elektrotehnike? Pa pre svega poznavanje matematike, znači bazičnih nauka, matematike, fizike, materijala. Nema toliko hemije, ali osobine materijala moraju se znati. To su bazične nauke, onda ide ta nadgradnja tehnička koja može da usmeri i ka arhitekturi računara, može da usmeri ka obradi signala, može da usmeri i ka elektronici. Dakle, širi se. I ako želite da dobijete modernog i dobro potkovanog inženjera elektrotehnike, on mora kroz sve to da prođe. S druge strane, postavlja se pitanje, danas imamo IT stručnjake, da biste isprogramirali računar, ne morate da znate fiziku, ne morate da znate osobine materijala, ne morate da znate ni elektroniku, pa čak ni matematiku. I postavlja se tu pitanje da li, ako neko hoće da se bavi programiranjem, da li mora da prođe kroz sve ove bazične nauke i postoje različita mišljenja. Naravno da ne mora. Možete imati programere koji će programirati kompjuter sasvim dobro bez bazičnih nauka. A s druge strane, ako želite nekoga ko će biti potkovan, mora da prođe sad kroz sve ove nauke. I ta filozofija na elektrotehnici tada, i moram da kažem, ona je sad malo promenjena Bolonjom, ali na elektrotehnici je bila ta filozofija tada, da to traje 5 godina taj fakultet i da se prolazi jedan ozbiljan režim rada i kroz to smo svi prošli. Danas je to malo drugačije, sada može po Bolonji da se dobije diploma nakon 3 godine, pa se onda radi taj master još godinu, dve i tako dalje. Mislim da je onaj rigorozniji sistem bio, dobro, naravno teži, nisu svi mogli da prođu kroz to, a s druge strane tačno znate koji proizvod dobijate. E, taj proizvod, vi ste rekli, koji dođe, izađe, on je bio jako dobro teorijski potkovan.
iskreno, možda je negde bilo potrebno i godinu dana nekom tom teorijsko potkovanom inženjeru da se prilagodi na rad rukama. Ali mislim da je to čist, uglavnom bilo stvar uhodavanja. Dakle, ko je naučio da programira, ko je naučio da lemi i ko je sve to prošao, pa makar i samo par sati u laboratoriji, taj, to može i da nastavi dalje sam. A kažite mi, je li bilo u tom trenutku usmerenja, je li se birao smer na nekoj godini, kako ste se vi opredelili za to što ste studirali u kasnijoj fazi? Bilo je smerova, bilo je tada 8 smerova, ja ne znam da ću umeti da ih nabrojim. Sve je bilo je elektronika i komunikacije, automatika, energetika, tehnička fizika, sad ne znam ni sve da ih nabrojim. Ja sam se opredelio za elektroniku i komunikacije, telekomunikacije. Zašto? Eto, ne znam zašto, nešto smo se dogovarali drugari, kao gde ćemo, šta nam se tu čini kao najperspektivnije. I onda smo shvatili, ajte, tu elektronika i telekomunikacije, tu ima malo i računara, ima malo i komunikacija, televizije, radija, svega redom. Da, bio je računarski smer, eto, jedna skupina nas je otišla, izabrala elektroniku i telekomunikacije. Imali smo, mislim, dobro smo radili prijemne, pa smo mogli da biramo koji ćemo smer. Imali smo taj luksuz. Na kraju se ispostavilo da je to bio jako dobar izbor. Eto, da, ne znam da smo tad bili, ne znam kako vidoviti, ali desilo se da su komunikacije tek kasnije 90-ih doživele svoj boom, svoju eksploziju, da kažem, jer internet se pojavio, internet jeste računarski sistem, ali koji je povezan telekomunikacijnim kablovima, zatim bežična telefonija je doživala procvat, digitalna telefonija. Tako da ispostavilo se da to bio pravi potez u pravo vreme, ali ne mogu da kažem da sam nešto to izabrao zato što sam eto, tako bio vidovit, nego eto, društvo je htelo tu, pa sajmo svi zajedno isto. E sad, u tom periodu i sa dosta ljudi sa kojima sam pričao koji, da kažem, imaju malo više godina, nisu klinci koji su u poslednjih 5, 7, 10 godina aplicirali negde. Danas je to sve relativno lako, pošalješ 10 mailova ili 50 ili 100 i dobit ćeš neki odgovor i to sve u principu ide relativno brzo. Ali u tom periodu je sve bilo mnogo kompleksnije i sporije i u svakom smislu komplikovanije. Kako je uopšte došlo do te prakse i kako je iskustvo bilo sa odlaskom u Nemačku i boravkom tamo? Za praksu postojala je jedna internacionalna organizacija, ona i danas postoji, zove se IAST, i preko nje je se moglo konkurisati za te pozicije. Preko IAST kandidat je morao da polaže jezike. Ja sam polagao engleski i nemački sa idejom da negde odem na praksu u englesko ili nemačko govorno područje i onda su napravljene neke rang liste po znanju, po ocenama sa fakulteta i po znanju jezika. Meni je bila ponuđena ta jedna praksa i ona mi je bila najinteresantnija zato što je bilo na univerzitetu. To je bila praksa na univerzitetu, a ne u nekoj firmi. I bila mi interesantna je bila praksa na istraživačkom radu kod jednog profesora, opet to je univerzitet, puno mladih ljudi, jer drugačije je raditi praksu u firmi gde ste vi klinac od 22 godine koji je tu jedini s tim godištem i ovako je to meni zvučalo najinteresantnije i tada u tom trenutku nisam nemački znao toliko dobro, čak sam i mislio u redu, bit će mi zgodno da malo uvežbam nemački jezik.
ne znajući, ne sluteći da ću tamo ostati i da završim studije. Tako da... I kako je to iskustvo bilo? Kakav je njihov obrazovni sistem u tom trenutku? Nemački univerziteti, ili ajde da kažem drugačije, mi smo naše univerzitete ovde pravili, pogotovo tehničke, poprilično po uzoru na nemačke, i tamo je elektrotehnika bila 5 godina, ali iskreno ne mogu da kažem da je onaj njihov bolji bio od našeg, i evo daću vam primer. Ja sam tamo došao sa praktično završenom 4. godinom, dao sam ovde uslov za 5., ostalo su mi još 2 ispita da očistim 4. godinu i uđem u 5. I sa tim ispitima sam ostao tamo, hajde da završim. Nisam tamo mogao da uradim samo 1 godinu, po statutu njihovog univerziteta ne možete tamo dobiti diplomu ako samo 1 godinu tamo uradite, morao sam da uradim 2 godine. I to je u redu, tako su pravila, tako da sam tamo studirao 2 godine i praktično sam tamo uradio magisterijum, jer u te 2 godine nisam ponavljao ove ispite što sam radio u Jugoslaviji. Ali jedan primer koliko je tada naš univerzitet bio dobar. Ja sam na elektrotehnici u Beogradu kod čuvenog Caje, ko zna Caju, zna o kome je reč, dobio 8. Naravno iz prve, ali dobio sam 8. I sada za poređenje radi, to su bile 2 8 u roku. Pazite, to je posle su viceve pravili na račun toga, ali 2 8 u roku je dobio jedan moj drug iz odelenja, iz matematičke, koji je takođe bio na godini sa mnom, i on je danas profesor, a sad je predavao elektrotehniku, ovaj je sada profesor elektrotehnike na Berkliju, što je verovatno najjači univerzitet za elektroniku na svetu. Dakle, te 2 8 u roku, i posle su zadirkivali Caju, bio je jedan vic, kaže Caja, pusti samo 2 na ispitu, i zove ga Laza dekan, kaže, pa Cajo, šta uradi, pustio si 2, kako to? Pa kaže, šta sam mogao, Lazo, znali su stvarno. Do te mere je taj Caja sekao. Elem, dođem u Nemačku, i u Nemačkoj sad ovaj profesor elektronike kaže, kako, da mi prizna ispit, da mi ne prizna ispit. A meni je 8 bila najgora ocena. Mislim, sve ostalo je bilo iznad 8. A ovaj Nemac kaže, pa kako da vam priznam tu 8, kaže, ne mogu da vam priznam 8, ajte priznat ću vam 6, jer ovde je elektronika kod nas bukvalno najteži ispit. Da, to je, ja ga gledam, čekaj, prvo tamo dobijem 8, ubih se kod Caje učeći, a sad hoćeš od toga da mi napraviš 6, a moja 8, kažem, vredi sigurno više. Rekao, ajde, nema veze, polagat ću ja taj ispit. I zakaže on meni, kaže, ajte, evo vam, nedelju dana, spremite to malo, podsjetite se i dođite. I dođem ja za nedelju dana kod njega. Joj, i na nemačkom koji nisam znao, i svoj, krene me buši, ja sve znam. I sad me gleda čovek u neznanju, kaže, pa kaže, vi sve znate, vi biste ovde dobili 10. A pa jeste sad, kaže, ali ja ne mogu da vam dam 10 kad ste dobili ovde 8. Kaže, ja samo moram 8. Rekao, piši tu 8, samo da, eto, toliko je to bilo, pazite, to je bio kraj 4. godine, Caju smo polagali na kraju 2. godine, to je ostalo u glavi do 4. do te mere da smo tamo mogli da položimo za 10. Samo ilustracija koliko je to bio dobar fakultet tada, koliko se ozbiljno radilo. Ja mislim da je u proteklim godinama malo taj kriterijum opao. Da li je Bolonja tu to učinila svoje? Znam da je kvalitet opao, pošto sam nakon nekoliko godina postao profesor u Americi, i stalno su dolazili, jel tako, studenti iz Beograda, tražili su da dođu na postdiplomske. Viđao sam po tim studentima koji su dolazili sukcesivno godinama
da su vremenom sve manje znali. Dakle, ali dobro, to je tako. Dobro, ali i dalje važi. I dalje važi da je jedan od boljih. Da. Zanimljivo je i da se, pa ne znam sad kako je ovih godina, par godina unazad, možda desetak, čuo sam da nisu čak uspevali ni da upišu svih 500 studenata na godini. Jedno vreme možda čak nije bio ni popularan da se upiše. Mislim da se to sada vratilo. Ali postoji ta konkurencija sa FON-a. Pazite, FON je takođe fakultet koji, na kome možete naučiti programiranje, informatiku dobro, matematika mora da se zna, opet imate komponentu ovog biznisa što je nekima... A mnogo manje tih tehničkih... Mnogo manje tih tehničkih zavrzlama koje mogu da budu izuzetno teške. Ja se sećam pre 20 godina kad je bilo meni vreme da upisujem, koliki je problem zapravo bio na prirodno-matematičkom, na fizici, da je jako mali broj dece upisivo i da je uvek bilo, da ne znam, po smeru se upisuje par desetina njih da se prijavi sedmoro, osmoro i da je to bio baš veliki problem, jer nije bilo atraktivno, a bilo je teško. I nije, barem iz vizure, verovatno te dece tada ili roditelja, nije davalo neku logičnu prohodnost ka nečemu što je tim ljudima imalo smislu. Mislim, i dalje mi se čini da mi imamo taj ozbiljan problem sa školovanjem tehničkog kadra, da njega definitivno i dalje nema dovoljno. Bez obzira na potražnju, bez obzira na to što je ta informatička industrija u velikom rastu već godinama, da mi i dalje ne možemo to da sustignemo sa brojem ljudi koji su zainteresovani da se osposobe za nešto više. Jer kao što ste i sami rekli, potpuno je u redu da ti budeš i samouk i priučen programer i sve ostalo, ali neko mora da zna ono sve da bi moglo da se napravi nešto kompleksno. I njemu treba mnogo tih koji će pomoći u tom procesu kao, neću kažem fizikalci, ali na taj neki način sa nekim mnogo nižim nivom znanja i kompleksnosti rada. Ali mora da postoji određeni broj njih koji zapravo razumeju kako funkcioniše mašina koju programiraju. A toga, nažalost, čini mi se da nema dovoljno, a i većina tih ljudi koji znaju nešto i najtalentovanijih ode odavde. Neki se kasnije vrate, ali nema toga previše. Nakon Bohuma, kako je tekao put ka Americi? Bohum je zapravo bila samo jedna međustanica. Ja sam znao da ću pokušati da odem u Ameriku na doktorat, ali samo je to bilo odloženo za godinu dana, jer u Bohumu sam morao da uradim dve godine, a u Jugoslaviji je trebalo da uradim još jednu godinu. Prijavio sam se na malo više od desetak univerziteta, gde sam mislio da bih hteo da radim doktorat. Mislim, bilo je tu malo i strategije, nađete nekih najbolje, pa malo srednje i neke najniže, gde mislite da, eto, čisto ako ništa ne upali, da tu može da se uđe. I da, tada je to sve sam morao običnim poštom da šaljem sve te prijave. Trajalo je, iako je bilo e-maila, ali e-mail čak nisu svi profesori koristili. Neki jesu, neki nisu, nekima sam pisao da vidim kako je to, ali sva komunikacija zvanična sa samim univerzitetom morala je da ide preko pošte. I to je dugo trajalo i jako je teško bilo dolaziti do informacije. Za svaku informaciju, da biste dobili informaciju od nekog univerziteta, morali ste da pišete tom univerzitetu, pa vam oni pošalju štos nekih informacija. Pa sad zamislite, vi imate nekih 50-ak univerziteta od kojih tražite informacije, pa od tih 50-ak treba da se suzite na desetak i to je dug proces bio. Danas je to mnogo lakše preko interneta, sve vam je tu dostupno. Ali eto, kroz taj proces sam prošao, pa sam morao da
taj proces selekcije gde ću poslati prijave, pa onda je bilo tih prijemnih ispita, to su, ili ajde da kažemo, to su kvalifikacioni ispiti koji vas ispitaju u oblasti ovoj vašoj tehničkoj i u oblasti znanja jezika engleskog. I onda je to trebalo položiti adekvatno, poslati te prijave na univerzitete i onda se čeka odgovor da vidite gde ćete se upisati. Sam upis nije toliko težak koliko je bilo teško dobiti stipendiju. To je tada bila 92. godina, to je bio onaj mandat Georgea Busha, starijeg, u kome je Amerika prošla kroz recesiju i on je zapravo izgubio te izbore 92. upravo zato što je privreda američka i čitava ekonomija pala i nije bilo puno stipendija te godine. Tako da je recimo par godina kasnije mnogo lakše bilo dobiti stipendiju, ali te godine baš bilo gusto. Ali eto, dobio sam tu stipendiju od tog jednog profesora koji je, mislim, ne od profesora, od univerziteta, ali me primio profesor, jedan Portugalac na Carnegie Mellon, što je bio, jedan od tih tri najviše rangiranih univerziteta na mojoj listi i nisam se ni razmišljao, mislim, onog trenutka kad me zvao telefonom i rekao da će da me primi. Pitao me samo koliko dugo treba da čeka na moj odgovor. Ja sam mu tada rekao, možete ga odmah dobiti, samo recite da me primate, evo ja dolazim. I tako je bilo. Dosta ljudi je muku mučilo sa tim da nađe upravo taj fit gde može da prođe, a da dobije punu stipendiju ili sa velikim procentom, a da može da dopuni to kroz neki rad na fakultetu i slično. Jer naravno svima nama je bilo nedostižno u tom trenutku da na bilo koji način snosimo troškove toga svega. I sad svako ko je otišao na neki američki univerzitet, bilo na redovne, bilo na postdiplomske studije, kaže da je to jedan potpuno novi svet i jedno potpuno novo okruženje i potpuno drugačiji odnos između studenata, profesora, način na koji se komunicira, način na koji izgledaju predavanja i sve ostalo. Kako je to bilo u vašem iskustvu, pošto vi ste otišli na doktorske studije, nije isto, na vrlo ozbiljne doktorske studije, baš onakve kakve ste želeli, tamo gde ste želeli. S tim što sam ja imao tu privilegiju da sam učio srednju školu u američkom obrazovnom sistemu, to je bila ta američka škola u Indiji, i znao sam malo bolje kako taj sistem funkcioniše, taj američki, dosta je neposredniji. Samim tim što engleski jezik nema persiranja, kroz razgovor vi s profesorom imate prisniji odnos. Drugo, pitanja su dozvoljena u toku samog predavanja, čak imate i podstrek da pitate, jer interakcija je mnogo bolja između studenata i profesora u Americi. Ali toga smo imali i u Jugoslaviji, jer jedan broj nastavnika, profesora na elektrotehnici su došli iz Amerike sa doktorata u Americi, bar trojicu znam koje su to uradile, i kod njih se video taj odnos sa njima na njihovim predavanjima u Jugoslaviji. Imali smo taj, da kažem, američki sistem gde nismo morali baš da strepimo od profesora da će nas zapamtiti ili nekako ako postavimo glupo pitanje, ili već nema glupih pitanja. To je ono što važi u Americi. Nema glupih pitanja, jer vi pitanjem, čak i ako je da ga nazovemo glupo, vi pokazujete koliko ste shvatili od profesorovog predavanja. Ako vam student postavi pitanje koje nema logike, nije student kriv. Kriv je profesor, jer je dozvolio da dođe do tog stadijuma da student ne shvata. E sad, tamo su stalni domaći zadaci, tamo recimo
tri kursa po semestru na postdiplomskim studijama, to je maksimum. Preko toga ne može se izdrži, jer je, ne može da se izdrži, jer je toliko intenzivno, jer tri kursa po semestru treba završiti, raditi domaće, svakodnevne, a onda još raditi istraživački rad na, na doktorskim studijama, zaista je naporno. Eto, to su, to su te razlike. Američki univerziteti jesu najbolji na svetu, pogotovo ovih tehničkih nauka. Najbolji su zbog tog sistema i imaju i tu, hajde da kažemo, privilegiju da im dođu i talenti iz celog sveta. Čak i profesori su talenti iz celog sveta. Ovo je moj mentor je Portugalac, dakle, isto jedna životna priča, rođen u Mozambiku za vreme kolonijalizma ovog portugalskog, pa je završio svoje studije na, u Portugalu, pa je onda išao na doktorat u Ameriku, pa je onda bio profesor opet u Portugalu, pa je tek onda došao u Ameriku kao profesor, znači tako isto jedan čovek koji je prošao razne obrazovne sisteme. Tako da takvih ima puno. Iz Indije, iz Kine, iz Evrope, iz Južne Amerike, sve, sve se to sjati u Ameriku. Da, svi oni najbolji dođu na, na jedno mesto i to je uvek za različite stvari, neki od fakulteta koji su poznati po tome da su u tom nečemu izuzetni. Pa znači to. Znači to kad možete zakucate na kancelariju do vaša, tu vam je ekspert za sledeću oblast, a dve kancelarije dalje neko ko je, ne znam, neki super matematičar ili to dosta znači. E sad, to je, dakle, trebalo da bude po planu jedan korak ka tom cilju koji je profesura, odnosno rad na univerzitetu ovaj, kao redovni profesor. Kako je to sad izgledalo u praksi? Prokoliko su trajale doktorske, a onda šta, se, šta su se otvorile kao opcije za, za dalje? Kako kod njih to funkcioniše? Ja sam, pa dobro, verovatno sam mogao da doktoriram za 4 godine, ali smo u toku tih doktorskih studija je došlo do tog izuma. Ja mislim da je taj izum, ja sam počeo sa doktorskim studijama u, u avgustu 93. Na, i odmah smo počeli da radimo na, na rešavanju tog problema čitanja sa magnetskih memorija. U zimu između 95. i 96. ja mislim da se, da se jesen 95. na, na pa na zimu 95. da, da je tu kvrcnulo nešto i tada, tada smo, to je prvo sam ja spoznao to i tu se desilo do tog izuma koji smo posle još malo obradili. I tu je profesor, moj mentor, je odlučio da da to ne šaljemo odmah na objavu naučnog rada, nego da prvo patentiramo. I čekali smo da, da taj patent uđe u, u proces, da dobijemo nekakvo obaveštenje da, da je patent prihvaćen, pa tek smo onda išli u, u, u objavljivanje naučnih radova. E sad, pošto praktično sam mogao za 4 godine završim doktorat, ostala mi 5. godina, na toj 5. godini mentor je onda video da, eto, gotov je taj doktorat, pustio me da nešto uradim nesvakidašnje. Ja sam tražio da krenem na, da pohađam kurseve iz ekonomije. Postdiplomske kurseve iz ekonomije, mikroekonomija, makroekonomija, ne znam, teorija cena, još neki, zaboravio sam sad, jedno 4 kursa na postdiplomskim studijama iz ekonomije sam oslušao i to mi se, berza, kako, no, kako na berzi raditi, jer eto nisam imao predstavu gde ću se zaposliti. Jedna od opcija mi je bila da odem u neku od konsultantskih kuća, ovih velikih McKenzie i Pricewaterhouse i takve, a druga opcija je da probam na, na univerzitete. Treća je bila
u neke velike laboratorije poput IBM-a ili AT&T, Bell Labs. U svakom slučaju, do tada sam i u Americi uradio par praksi i shvatio sam tada da mi baš ne odgovara taj rad u industriji, nije mi ležao, tako da sam hteo nešto što je malo drugačije, da ne bude, ili da bude konsultantska kuća ili neka istraživačka laboratorija ili po mogućstvu profesura. Tako da sam eto imao tih godinu dana da se pripremim za intervjue na univerzitetima ili u konsultantskim kućama. Do tada je i su i ovi radovi bili objavljeni i je to dobar doktorat, mislim da nije, ne bih dobio profesuru kasnije, ali zapravo nisam mogao ni da slutim koliko je dobar. Da, to se tek posle saznalo. Da. A što se tiče patenta, pošto je on veoma važan za celu priču, hajde malo da pojasnimo ljudima šta je. Dosta ljudi koji prate jesu kolege iz tehničkih struka i verujem da će razumeti, a negde, da kažem, magnetni diskovi sa sistemom skladištenja koji je baziran na magnetici postoje već jako dugo i baza su bili jako dugo, do skoro suštinski, kad su ove flash memorije, da kažem, preuzele u velikom delu hardvera, to i dalje za neki masovni storage, za mnogo prostora i svega ostalog, i dalje se vrti neki čelik negde i magnetne memorije su važne. Šta je tačno bio problem koji ste vi pokušavali da rešite tim što ste radili? Pa ajde se vratimo na magnetni disk, evo, čisto kad ste pomenuli. 1953. je prvi IBM-o magnetni disk napravljen. Pre toga postojali su magnetni doboš i magnetne trake, ali disk kao disk je prvi napravljen 1953. godine. I sada vi kad pogledate čitavu elektronsku industriju unazad, shvatite da je magnetni disk stariji od integrisanog kola. Dakle, stariji od čipova. To je praktično dinosaurus u današnjoj tehnologiji i u pravu ste, ne koriste se više skoro uopšte u računarima, u telefonima naravno nema mesta da stanu, ali ni u računarima se ne koriste. Koriste se i dalje u masovnim memorijama, to je taj cloud storage, to su hangari puni diskova koji se šibnu negde na periferije nekih gradova, koji moraju da se hlade klima uređajima, i sve što vi zapravo na telefonu čuvate ide na cloud, to završi negde u nekom hangaru u Indiji ili u Kini, Indoneziji ili već gde, na nekom disku. YouTube, naravno YouTube je počeo u Indiji, je li tako, pre nego što je prodat dalje. Ali disk i dalje postoji. Evo, to je sad već 71 godinu, da li će doživeti 100, ne znamo. I šta je tu bio problem sa diskom? Znači, to je dinosaurus tehnologije. Ja sam na tom problemu počeo da radim 93. godine, a tada je hard disk već postojao kao koncept 40 godina. I zapravo tih 40 godina nije se znalo kako sa tog diska optimalno pročitati zapis. Dakle, vi imate, zamislite to kao hartiju, neku na kojoj pišete nule i jedinice. I sada, ako te nule i jedinice rasporedite dovoljno daleko jedno od drugih, lakše ćete pročitati, jer magnetna glava lepo pređe preko jedinice, pa onda ima vremena da se regeneriše, pa dođe do nule, pa regeneriše se ponovo, dođe do jedinice i tako dalje. A kad te nule i jedinice krenete pakujete, gušće, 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 naravno, u jednom trenutku mora da pukne sistem, jer ako krenete da pakujete suviše gusto, preklopit će se nule i jedinice. Znači, mora da postojati neki razmak. Ali se nije znalo koliki taj razmak mora da bude, da se i dalje može pročitati to što se zapisalo. Pouzdano. Pa, šta znači pouzdano? Sa nekom dozvoljenom verovatnoćom greške koji će posle preokrenuti zaštitni kod, koji takođe mora tu da postoji.
I od čega zavisi koliko vi gusto možete pisati te nule jedinice? Zavisi vam od toga koliko vam je dobar čitač. Dakle, što je čitač bolji, to vi gušće možete da pakujete nule jedinice. A s druge strane, nije se znalo kako napraviti najbolji ili optimalni čitač. I onda je iz svake generacije čitača, svaka nova generacija čitača je bila sve bolja i bolja, to su firme pravile sve bolje i bolje čitače, bez da su znali kako treba da izgleda najbolji optimalan čitač. Niti su znali koliko tu još ima mesta, jer znate kako, kad vi znate koliko tu ima mesta, ajde ovako, zamislite da vam neko kaže moguće je da vi duplirate ili triplirate gustinu pakovanja. Kada biste znali koliko još ima mesta da se pakuje, vi biste onda rekli, aha, ako ja mogu tri puta više, pa daj da stavim inženjere da to rade. Jer ako znam da može još tri put više, grunuću novac u te inženjere koji će praviti bolje čitače. A ovako, mi ne znamo, nismo znali koliko još može da se poboljšava i gde je taj limit da više ne može da se čita. I mi smo pronašli taj limit. Tačno smo rekli, ovo je najbolji čitač, ovako izgleda, ovako on može da se napravi u čipovima sa tim i tim komponentama i onda matematički dokazali da bolje od toga ne može. I ispostavilo se da to što je optimalno moglo je da poveća gustinu pakovanja za još jedno 50%. Znači na disk koji je do tada bio, ne znam koliko, ajde da kažemo 400 gigabajta, sad smo mogli da stavimo 600 gigabajta. I eto, to je. Ali to je, pazite, to je u tom trenutku, to je izuzetan pomak. Jer vi za iste materijale, isto košta taj disk, sve isto, ista glava, sve, vi odjednom pakujete 50% više podataka. I ta firma koja dođe do tog izuma, ona za isti novac koliko košta taj hardver, može da naplati 50% više, jer 50% više stavlja podataka na taj disk. A kako je moguće da nije postojalo neko rešenje pre toga? Sigurno je da su ljudi istražili... Postojalo je rešenje. Postoje način da se čita. Postoje način da se čita od 53. Ali se nije znalo kako doći do optimalnog načina čitanja. Koji bi za najmanju verovatnoću greške uradio taj isti posao. Da, dosta je teško zapravo kao da firma opredeli sredstva za istraživanje ako ne zna šta može da dobije. Ako tako može je da dobije 10%, tako verovatno nije vredno istraživanje. Tako je. Tako je. I onda je to moralo negde kroz akademiju da dođe, verovatno. Pa da, verovatno. I jest došlo kroz akademiju na jedno 6 univerziteta po Americi je rađen ovaj problem, ne znam, mogu da ih nabrojim, Minnesota, Stanford, San Diego, Carnegie Mellon, gde sam bio ja, jedan u Texasu, jedan u Bostonu, 6 tih univerziteta, dobili su grant od industrije da se bave upravo tim problemom, ne bili neki klinac tu, doktorant, možda pronašao neko rešenje, dok u industriji nisu novac stavljali baš na čitače, nego su novac ubacivali na što bolje materijale, na što bolje magnetne glave, na što bolje letače iznad diska, jer ta magnetna glava mora da bude tako oblikovana da ona lebdi iznad diska na jednom na jastuku od vazduha i onda ta magnetna glava zapravo ima oblik avionskog krila, ako malo zakrivljena, da može tačno oblikom, preciznom izradom oblika, ta magnetna glava drži tačno odstojanje od diska, jer kad se disk vrti određenom brzinom, glava tačno drži to odstojanje, bez varijacija, nevjerovatno je. Dakle, u to su više pumpali novac industrija, ne u čitače. Jasno. Proces patentiranja. Vrlo često kada istražujemo tako nešto, vidimo taj moment da za neke stvari
koje su postale javno dostupne, stoji i dalje patent pending. Ali u suštini onog trenutka kada oni prihvate dokumentaciju, već tada se negde smatra da si ti obezbeđen, da možeš da, da javno to distribuiraš dalje, jer si prvi aplicirao. Par ja to tako negde razumem. Proces patentiranja zavisi od, u mnogome, od jako dobrog advokata. U Americi pogotovo. Ako ćete praviti patent prvi put, gledajte da u to uključite i nekoga ko s tim ima dobrog iskustva. U našem slučaju to iskustvo imao moj profesor, jer je on prijavljivao neke patente ranije koji su bili vrlo, da kažem, nisu bili neuspešni, dobio je patente, ali nisu imali komercijalnu vrednost, a ne samo to, nego su dugi niz godina bili u, u, kako se to zove, review, proceduri. U proceduri, da. Kroz te procedure profesor se naučio kako ne treba raditi i koliko je važno imati dobrog advokata sa kojim je trebalo raditi. Gde je tu teškoća? Teškoća je što obično taj advokat nije tehnički dovoljno obrazovan da može da shvati tehnologiju na toj ivici oštrice, tu najnoviju. Ti advokati jesu uglavnom ljudi koji imaju neko tehničko znanje, ali opet ne možete očekivati od njih da imaju tehničko znanje do te mere da sad svaku oblast elektrotehnike da dovoljno znaju. I dobar deo rada na patentu se svodio na to da se poduči advokat. Jer samo podučen advokat može onda da napiše taj patent kako treba. I to ne govorim o onom opisnom delu patenta. Dakle, patent se sastoji iz tri ili četiri oblasti. Jedno je onaj abstrakt, gde samo opišete izum u 200 reči, dijagrami, opis i ono najvažnije, to su ti Amerikanci, to zovu claims, to su te tvrdnje. Tvrdnje šta je tu novo. Te tvrdnje moraju biti tako dobro napisane da se sutradan mogu braniti na sudu. Mogu dokazati lako. Da. To je taj ključ te tvrdnje. Dobar advokat mora tako dobro da ovlada materijom, da jako dobro bude upućen šta je do tada napravljeno, a šta je pomak, kako bi te tvrdnje napisao što bolje. E sad, šta je vaš život nakon tog pronalaska? Sa jedne strane profesionalni, a sa druge strane šta je život pronalaska? Pronalazak je bio i doktorat. Sam pronalazak vam ne traži da vi to dokažete da je to najbolja metoda. Sam doktorat je imao pronalazak i onda imao jedan matematički deo koji je dokazao da je taj pronalazak optimalno rešenje, pa je onda radio sam još neke teorijske analize, čista matematika, koje su se nadovezale na te Markovljeve nizove, osobine koje smo u tome pronašli. I sam doktorat je bio takav da je solidan je bio, uspeo sam na osnovu njega i na osnovu intervjua da se zaposlim na Harvardu kao docent, što je izuzetno, jer ipak je to najbolji ili jedan od najboljih univerziteta na svetu. Ali nakon toga kreće život sa patentom u ruci. I ja sam negde očekivao da će taj patent ili taj izum, taj doktorat dobiti veći odjek u naučnoj toj mojoj sredini ili među tim naučnicima koji su se time bavili, ali nije dobio. Jednostavno je prošao, ok, prošao je kao dobro rešenje, bio je malo citiran, ali nije bilo nekakvog velikog odjeka. Znali smo da je to optimalno rešenje.
U tom trenutku, to je bila 1998. godina na 90. na 2000. dešava se nešto u magnetskim memorijama, da magnetske memorije prelaze sa takozvanih longitudinalnih magneta na vertikalne magnete. Dakle, ako imate ploču magnetnu, ako magnetizam, ako vektor magnetizacije je u samoj ravni, to je longitudinalni, ako vektor magnetizacije ovako viri malo normalno na ravan magneta, to se zove takozvani vertikalni ili perpendikularni, kako ga zovu. Kad imate vertikalni, pakovanja krenu da budu mnogo veća, jer ne moraju magneti da se suočavaju, kako da kažem, sever na sever ili jug na jug, već mogu da stoje paralelno i mnogo je bolja energetska konstelacija, može gušće da se pakuje. Međutim, u tom pakovanju tih vertikalnih magneta mnogo je više bilo tog magnetskog šuma koji je ovaj naš izum mogao da zanemari, to jest da čita uprkos tom magnetskom šumu. I tu se desilo da je taj naš izum upravo tada, te 2000. godine, shvatili su negde u nekim firmama da baš taj izum, čitanje sa tih vertikalnih magneta, čini mnogo, mnogo bolje. Ali su krenuli da ćute o tome. Dakle, iz industrije muk, jednostavno, ni da li je dobro, ni da li je loše rešenje, ni jednostavno muk, kao da niko ne želi da ga pipne. Dok se jednom nije desilo, pa sad to je možda već bila, boga mi, 2002. ili 2003. godina, jedan od sad već kolega, on je isto doktorirao na Stanfordu bio, ali je otišao da radi za industriju, zove mi i kaže, on bi došao u Boston da porazgovara sa mnom o sledećim, ne znam, mojim izumima ili istraživačkom radu na kom radim, kao pa da li bih hteo da porazgovaram s njim. Ja rekao, što da ne, odo smo na neki ručak. I sad, zanimljivo je bilo na tom ručku da on zapravo ništa nije hteo da zna od mene na čemu ja dalje radim, na kojim to istraživačkim problemima, samo me vraćao na ovo što sam radio za doktorat i raspitivao se o tom patentu ja sam ostao u čudu tada nakon tog ručka. Očekivao sam da možda predloži da neki projekt finansira, znate kako profesoru uvek trebaju financije za projekte. Ostao je on bez teksta, nije ponudio finansiranje, pokupio informacije neke od mene i kao čao, vidimo se, bit ćemo na vezi. Naravno, nismo bili na vezi. I ja okrenem telefon svog profesora i kažem, znaš kako, ovaj se raspitivao, šta je ovo, šta se dešava, zašto se raspituje. I krenemo polako da čačkamo, da vidimo da li možda su zainteresovane pa kriju. Ispostavilo se da jesu bili zainteresovani, da su krili, da su u tom trenutku kad je on sa mnom razgovarao, da su već razvili praktično proizvod, da su krenuli u proizvodnju praktično, da su se samo raspitivali da li kroz tu proizvodnju moraju nešto da plate univerzitetu, Carnegie Mellon, zbog patenta. Došli su do zaključka da oni mogu da eskiviraju taj patent, nekako su to zaključili i krenuli u proizvodnju. I opet, mi to nismo znali. Nismo ni mogli da znamo, nismo mogli da dođemo do informacije, osim tako nešto rekla kazala, neki inženjeri iz industrije su nam govorili, jeste, oni koriste vaš patent, ali kad vi pitate šta se treba konkretno koristi, niko ne može da vam kaže, neće da vam kažu. I to je bio izvor frustracija. Znate, imate s jedne strane patent koji deluje da ga koriste, deluje da je jako dobar, s druge strane niko neće ništa vam kaže o tome. U to vreme ja sam bio pod pritiskom na Harvardu da napravim nešto
nesvakidašnje, jer to nesvakidašnje što bi trebalo da napravim je trebalo da mi obezbedi redovnu profesuru. Ja sam tamo počeo kao docent, postao vanredni profesor, na izboru za redovnog profesora nisam prošao. Zašto? Zato što je Harvard tražio da se mom imenu pridruži nešto nesvakidašnje. Ja jesam radio na Harvardu na jednom problemu koji smo donekle rešili, ali nismo ga baš do tančina rešili da je to moglo da bude, da bude taj neki novi moj izum. I ja nisam prošao na tom izboru za redovnog profesora na Harvardu. Ovo što sam radio za doktorat nije doprinelo izboru, naravno tome je industrija ćutala. Tako da sam 2007. u januaru prešao na Havajski univerzitet. I naravno i dalje stoji to da mi ne znamo šta se dešava s patentom, stalno pokušavamo da pronađemo nešto. Kad javi meni jedan prijatelj iz industrije i kaže, ako stvarno hoćeš da znaš šta industrija koristi. Mislim, vrlo, on mi nije rekao. Nije mi rekao ko šta koristi. Ali mi je dao način da saznam šta industrija koristi. Kaže, ako stvarno želiš da znaš šta se koristi u industriji kao rešenja, kreni da čitaš njihove patente. Rekao, jer oni prave svoje patente i po tim patentima će nešto da bude ugrađeno u njihove čipove. I tako krenem da čitam patente koje pravi industrija i tačno tada vidim, da li je bila 2008. godina, vidim da upravo onaj što me je, onaj sa, što je doktorirao na Stanfordu iz kompanije sa kojim sam ručao, je prijavio patent vrlo sličan ovom našem, ali skoro identičan. I primljen mu je, prošao je. Dakle, taj ko je pregledao patent je to pustio, nekako su uspeli. To može da se desi. Dakle, vi možete imati patent, pazite, možete izmisliti automobil, pa sada možete napraviti novi patent, kaže, sad ja kao novi izumitelj pravim automobil sa brisačem za šofer šajbu. To se pušta. S tim što, iako vi napravite brisače za šofer šajbu, vi morate ovom prethodnom da odate priznanje da je taj prethodni ipak napravio taj glavni deo, taj automobil. Ili drugim rečima, možete imati bicikl, a sad neko doda pedale na bicikl. I jedan i drugi patent su legitimni, ali ima sukcesija. E, i tako praktično saznamo šta je u tom čipu, praktično saznamo, ne 100%, ali dobijemo nekakvu inklinaciju šta je tu i onda su već krenuli rade advokati. Jer do tada advokati nisu hteli da pipnu ovaj naš proces, jer nisu imali dokaza da ta firma uopšte krši patent. I koliko je onda trajao ceo proces? Proces je pokrenut 2009. godine, pred porotu je otišao 2012. Onda je 2012. poruta presudila u našu korist, pa je usledio proces žalbe, pa je u procesu žalbe proces otišao na apelaciju, pa je apelacioni sud to razmatrao 2016. i nakon apelacioni sud nije potvrdio odluku osnovnog suda, već je apelacioni sud vratio na osnovni sud, pa jeste sad to, apelacioni sud vraća na osnovni sud sa instrukcijama šta osnovni sud mora da popravi u proceduri. Kroz te instrukcije je bilo jasno da ako prođe još jednom kroz osnovni sud, da ćemo dobiti, ali ovaj put će Marvel ostati bez prava na apelaciju. I u tom trenutku je Marvel bio spreman na van sudsko poravnjanje. Tako da je od 2009. do kraja 2016. sve to trajalo. I taj moment, kažete, od 2009. do 2012. je to prvi trenutak kada se izlazi pred porotu, to je 3 godine pripreme.
Tri godine priprema. Što... E sad ja imam ovde iskustva sa ovdašnjim sudovima. Princip u Americi je takav da sud traži da se vi pripremite za ročište. I tri godine traju te pripreme za ročište. Svaki svedok se ispita, svi podaci se preispitaju, svi podaci se razmene između dve strane. Sve mora da se prečešlja. Sve se prečešlja pre ulaska u sudnicu. Ali onog trenutka kad uđete u sudnicu, nema prekidanja procesa. Dakle, od tog trenutka kad uđete u sudnicu, kad se isabere porota, to mora kontinuirano da traje do završetka suđenja. Što je dosta različito od ovoga kako je kod nas. Ovde mi imamo jedno ročište, pa sad sudija kaže, isteklo nam vreme, dođite za mesec dana. Proces ovde verovatno nije savršen, nije dobar, jer u tom prekidu od mesec dana vi tačno možete da ustanovite kako će biti odbrana, kako druga strana razmišlja i možete u tih mesec dana da preinačite tužbu, što je potpuno neshvatljivo i zabranjeno u Americi. Dakle, tamo je to tri godine bilo priprema za ročište, kad smo ušli u sudnicu, to je trajalo kontinuumno 4 nedelje. Dakle, 28 dana je praktično trajalo to suđenje. Dakle, vrlo, vrlo složen i dugačak proces sa porotom. Eto, to je tako izgledalo. Zvuči iscrpljujuće prilično. Pa jeste. Pogotovo kad ste emotivno vestirani u to. To je... Jeste. A kako izgleda život tokom tog perioda? Pošto... Priprema ili samog ročišta? Pa ne, tih, eto, to je trajalo od 2009. do 2016. 7 godina. Tokom tih 7 godina postoji život, postoji posao, postoji sve. Postoji deca i brak i sve. Pa da, za tih prva ćerka se nama rodila 2010. druga 2012. To je bio period... Mislim, ne možete se odreći života, a s druge strane, toliko rada je bilo potrebno na pripremi za ročište, to jest za sudski proces, toliko je moralo da se uloži rada na edukaciji samih advokata, jer ja imam jednu osobinu. Ja nisam hteo ni u jednom trenutku da izvrgavam istinu. Iako su advokati meni predlagali da malo ja to ublažim, da poroti malo, kaže mi neku laž, ne neku... Substancijalno, ali nešto što je... Laž koja bi im navodno omogućila da lakše shvate materiju, tehničku materiju. Ja nisam pristajao. Dakle, ja sam rekao, čekajte, ovo ili ćemo dobiti onako kako, reći ćemo celu istinu, punu istinu ili nećemo, ja ne mogu da tamo da izađem pred sudiju, pred porotu i da izmišljam nešto. E, to nisam ja. Ja ne mogu da kažem nešto što ne mislim ili, mislim, takva mi je profesija. Mislim, vi u matematici ne možete da slažete dokaz teoreme, mislim, to ne ide. I to je bio zahtev. Zato je bilo tako naporno da se našim advokatima pre svega predstavi tehnologija na način na koji oni razumeju, a onda oni da smisle način kako to što su razumeli da predstave poroti da bi poroto razumela. A onda da proverite da li je to što ću i onda da kažu to tačno. Da je tačno, da ne ispadne da smo... Jer pazite, ako vas protivnička strana uhvati, ulaži, vi ste gotovi. Ključ svakog sudskog procesa, ključ svakog sudskog procesa je da uvek govorite istinu. Ako vas negde uhvate u laži, bilo kakvoj, maloj laži, izazvaćete sumnju u svoje iskaze. A kad izazovete sumnju, onda se više ne zna da li dalje govorite istinu ili ne. Dakle, svaka izjava, sve što kažete u sudskom procesu, mora biti istina. Najteže je pokušati slagati. Jer onda
morate jako dobro da vodite računa gde ste koga i kako slagali. I da pamtite. I da pamtite. E sad, vratimo se na onu moju osobinu. Ja ne umem da pamtim, ne znam, nisam dobro prolazio iz istorije, iz geografije gde je, i biologije gde je trebalo mnogo izraza pamtiti. I onda uzdate se u to da kažete istinu i s istinom kako bude. Tako i s ovim procesima ovde u Srbiji. Ja isključivo govorim istinu i onda znam da me neće uhvatiti unakrsno s jednog ročišta, drugog, trećeg, pa da upoređujemo iskaze, jer odakle god da uporede, dobit će istu, jedinu i samo tu jednu istinu. I tako je bilo i u Americi. I tako će biti i u ovom sledećem procesu u Americi, jer imamo još jedan proces patentski, u ovom slučaju sada je Carnegie Mellon i u procesu protiv Broadcoma. Za isti period, za isti, neki... isti taj par patenata, da. E sad, ne mogu da ne pitam, kakav je osjećaj pobediti nakon svega? Jao, to uopšte nije, ne deluje tako triumfalno. To je pre svega bilo jedno veliko olakšanje. To je, probudite se tog dana i kažete, da li je moguće, ja više ne moram ni da dokazujem da je to moje, da je izum moj, da izum radi, da je nešto vredan. Uopšte nije u tom trenutku bilo bitno ni koliko je vredan, ni kolika je ta odšteta porote, niti koliko je to poravnanje. Samo je bitno bilo kraj. Zaista sada je kraj. I to je, to olakšanje je bilo takvo da sam eto godinu dana rešio da ništa ne radim. Dakle, stvarno, da, na kraju mi je ta dosada dosadila, ali malo oksimoron, je li tako? Ali je to takvo olakšanje bilo da jednostavno više ne moram da se budim sa strepnjom da li će to biti dokazano ili ne, da li ću se ja voditi kao izumitelj ili ne. Samo to. A daleko od onih triumfalnih pesnica i ne znam kakvog radovanja. Znate šta, to triumfalno radovanje, to može se desiti kad utakmica ili ono, padne gol, pa ne očekujete, pa je to naboj. Ali ovo je bio sedmogodišnji rad, mučenje, mrcvarenje. U jednom trenutku nam je čak patent bio i poništen. Dakle, mi smo taj patent iz poništavanja oživeli nazad. Opet to je bio strategijski neki, to je bio korak na koji su se usudili advokati, jer je protivnička strana krenula u poništavanje patenta. I mi smo imali opciju da se suočimo sa protivničkom stranom i onda se borimo pred patent ofisom ili da pustimo da nam obore patent, a onda bez protivničke strane da ga oživimo. Ali to je rizik. Ako ne uspete da ga oživite, onda ode ceo patent, ali eto, advokati su imali poverenja da ćemo uspeti da ga oživimo. Samo istinom. Filmska priča. Da, filmska ali priča. Bukvalno filmska priča. Da li je fakultet imao neku ulogu tokom tog procesa? Da. Da. Mislim, fakultet, advokati su bili advokatska kuća. Fakultet je doneo odluku da se uđe u proces. Ući u jedan ovakav proces zahteva mnogo novca. Sama analiza da li uopšte se upustiti u taj proces je koštala pola miliona dolara. Dakle, analiza procene da li imamo šanse da dobijemo proces, da li je to izum vredan, koliko je vredan i koliko će protivnička strana moći da plati. Jer ne bi univerzitet ušao u taj proces da se ispostavilo da je vrednost patenta, hajde da kažemo, samo 3 miliona dolara. Za 3 miliona dolara
pazite, samo procena da li ući u patent košta pola miliona dolara. 3 miliona dolara će vas koštati advokati u jednom periodu od 5 godina rada. Samo advokati će koštati 3 miliona dolara za 5 godina rada. Ako vas ceo proces, ako celog procesa možete inkasirati 3 miliona dolara i svih tih 3 miliona dolara ćete proslediti advokatima, tu jednostavno da nema zašto ulaziti u proces. Dakle, univerzitet je morao da prođe kroz jedan period odlučivanja iz koga su odstranili nas izumitelje, da ne bismo navijali, da ne bismo nepristrasno navijali za svoj izum, jer svaki izumitelj želi da se bori, i da tom svom univerzitetu kaže ajte borite se za mene, nego su nas isključili iz tog procesa odlučivanja i taj proces odlučivanja je trajao, boga mi, jedno pola godine. Tek nakon pola godine su nam javili, odlučili smo, idemo u tužbu. Dakle, tu negde između 2008. i 2009. je bio taj proces odlučivanja da bi bukvalno dve nedelje pre isteka roka zastarevanja univerzitet potegao tužbu. Ima to onaj rok zastarevanja koji kaže, i sad sam zaboravio koliki, ali mislim da je 6 godina nakon što dobijete informaciju koja izazove sumnju da vam neko krši patent. Ovaj drugi proces, kako je došlo do njega? Na tržištu diskova postoje dve kompanije koje vladaju, to su Marvel i Broadcom. Vladaju tim čipovima koji čitač. Inače, sami diskovi, možda ima jedno 3-4 kompanije koje prave diskove, ali čitače prave dve kompanije, to su Marvel i Broadcom. Marvel ima veći udeo na tržištu, Broadcom manji. Na tržištu samo ti komponenti, inače Broadcom je mnogo, mnogo veća firma. Proces, samim tim je i proces protiv Broadcoma mnogo teži. Zato što veća firma ima veće resurse još jednu prednost Broadcom, a to je da im vide koje greške pravio Marvel, pa neće ponoviti iste greške. Tako da je ovaj proces protiv Broadcoma, da kažemo, duplo teži. I evo ga, već je trajao 2018. a sada je 23. Dakle, već 5 godina mi nismo došli ni do porote. Koliko traje patent? 20 godina. Što znači da je on istekao? Patent je istekao, ali vi možete tužiti unazad za kršenje tokom tih 20 godina. Tako da 2018. godine je, 2018. ili 2019. je isticao patent. Sad ne znam tačno kad je 20 godina. Mislim da je tačno 2018. isticao patent, ali u tom trenutku je podignuta tužba za 6 godina unazad. To je upravo onih 6 godina o kojima smo govorili. Da, 20 godina. I to je jako dobar sistem. Nakon toga vi i dalje imate sva prava i sve, ali jednostavno više nije neophodno platiti za upotrebu toga. Patentska i intelektualna svojina je jako dobro postavljena. Da je nema, svaki izumitelj bi ljubomorno čuvao sve svoje izume. Ne bi objavljivo i to ne bi dovelo do proliferacije ili napretka tehnologije. Ovako, vi dajete podsticaj izumitelju da svoj izum stavi na papir i onda mu date garanciju da za tih 20 godina izumitelj ima pravo da eksploatiše taj svoj patent. Ima ekskluzivno pravo da eksploatiše taj svoj patent. Ili da napravi sam taj aparatus, ili da nekome proda, ili da nekog drugog pouči kako da napravi. U svakom slučaju, 20 godina je dato izumitelju da on ima ekskluzivno pravo da raspolaže tim patentom. Nakon tih 20 godina, sve što piše u tom patentu postaje intelektualna svojina homo sapiensa. Što je jako, jako dobro. To je podstrek izumitelju da sve što zna stavi na papir, jer da toga nema,
mnogi izumitelji bi u grob otišli sa svojim znanjima, jer bi ljubovorno čuvali to što znaju, da im neko ne bi to ukrao. I sad, godinu dana odmora, pauze, razmišljanja, šta dalje, i u kom trenutku kreće da se krčka ideja po kojoj vas svi znamo ovde prethodne godine? Pa recimo godinu dana, pa hajde, godinu dana je bilo plan dovanja. Malo putovanja po svetu, malo ovde. Rodila nam se još jedna čerka 2017. I onda već 18. sam rekao, ajde sad dosta, sad ajmo nazad, imaš svoju profesiju, radiš to što radiš, inženjer si, treba da ideš nazad da predaješ. Ali nisam se tome posvetio, ne znam kako revnostno da tražim zaposlenja na univerzitetima, ofrlje sam to radio. A uhvatio sam sebe da mnogo vremena trošim na gledanje vesti iz Srbije, na gledanje ovakvih podcasta, na nešto me je tu vuklo da vidim šta se dešava, i povuklo me je da razmišljam kako popraviti obrazovni sistem u Srbiji. Viđao sam čak i prenose iz Skupštine, tada je u Skupštini bila, to nije stranka, to je Pokret građana, Dosta je bilo, Saša Radulović je i Branka Stamenković, dosta su govorili o obrazovnom sistemu, o besplatnim udžbenicima, kako to država treba da pokrije. I negde u meni se tada 2019. Rodila ideja, ovde mogu da pomognem. Ali samo da vratim film unazad. Fondaciju smo u Americi osnovali 2017. I već 2017. smo iz fondacije poklonili neka sredstva univerzitetima u Americi i obrazovnim institucijama, naučnim institucijama u Americi. Fondacija je osnovana sa ciljem da promoviše obrazovanje i nauku. Ali u Srbiji mi nije nikako bilo jasno šta, kako to napraviti, a da korist od toga ima generalno stanovništvo. A ne da to bude stipendija pojedincu. Jer od stipendije praktično ima korist pojedinac, a da kažem da već ima toliko stipendija po svetu da pogotovo iz tehničkih nauka može da se dobije stipendija relativno lako. I onda mi je sinulo da jednostavno mi te knjige možemo staviti na internet i da na taj način budu besplatne. Jer sve što je na internetu može svako da pročita. Uglavnom ljudi imaju mobilne telefone, to je sad sasvim dostupno. I to je bila ideja sa kojom sam otišao kod Saše Radulovića, da kažem, evo, i on je elektroinženjer. I rekao sam, evo, to ovako može se srediti. Mislim, što se trvete tamo u Skupštini, što se svađate, nego to treba uraditi i napraviti, gotovo, gotova priča. On se složio, ali kao nije bio moment, izbori idu, uvek nešto je bilo, dobro, ajde, sad čekat ćemo izbore. Na tim izborima je Dosta je bilo doživo fijasko, a onda nakon tog fijaska nije više ni bilo volje u Dosta je bilo da se tu nešto sredi, i u tom trenutku, to je sad već bila 2020. godina, rešio sam da to kroz fondaciju uradimo jednostavno samostalno, da ne čekamo mig od nekog političara, i tada je to krenulo. A ideja je, mislim, ideja je da se naprave udžbenici kojima će biti dozvoljeno da budu objavljeni na internetu legalno i da budu odobreni od Ministarstva prosvete za nastavu. Šta je tu jedini problem? Jedini problem je da autor i vlasnik intelektualne svojine tog udžbenika mora da odobri da se taj udžbenik stavi na internet.
što velika većina izdavača i autora, autori su tu čak mnogo bolji i sarađuju, ali izdavači to neće. Izdavači neće da stave svoj udžbenik na internet, jer onda ne mogu da ga prodaju po visokim cenima u knjižarama. Eto, to je problem. I to je sad problem s kojim smo se mi suočili, ne samo što je to problem intelektualne svojine, to je sad problem sa izdavačima, jer je to razbijanje koncepta jednog biznisa koji se zasniva na tome da vi imate obavezu da idete u školu, vi imate praktično obavezu da kupujete te udžbenike kao roditelji, a cenu ne možete da birate na slobodnom tržištu. Je li tako? Što je apsurd. Ja se sećam u vreme kada sam ja išao, da je suštinski, da su svi udžbenici koje smo mi imali bili iz Zavoda za udžbenike i svi smo imali iste udžbenike. Dešavalo se da neko ko je nasledio od braće sestara ima drugačije korice, jer se korice promenile i da postoji možda neka minimalna razlika unutra, ali nasleđivali su se uredno udžbenici godinama, oni su bili isti. I jedino čega se sećam, a i to mislim da su isto bili zvanični udžbenici, ali smo imali nekakve dodatne materijale jer je bilo nam bitno, to je da smo iz engleskog jezika imali još neke stvari, da smo iz matematike mogli da kupimo dodatne zbirke sa zadacima i razne neke stvari koje su bile izvan onoga što je obavezna literatura. Mislim, te dodatne zbirke sa zadacima su i uzimali najbolji učenici koji su hteli da vežbaju ili one za pripreme za takmičenja i slične stvari. To je bilo pre, da kažem, 20 i neku godinu. E sad, mi što nemamo školsku decu, mi ne znamo kako to tržište sada izgleda. Ono što smo čuli je, da kažemo, iz medija, iz iskustva prijatelja i svega ostalog, da je to neki izdatak koji je red veličine stotinak eura za svaku godinu za dete i da, koliko sam ja to shvatio, na nivou škole, na nivou nastavnika se određuje čiji će se udžbenik koristiti za njihov predmet, a da je sad izbor udžbenika za isti predmet dosta veći, da ih zapravo ima, da izdavača ima dosta, ali da su neki, da kažem, dominantni tu po svojoj učestalosti i popularnosti. Kako izgleda zapravo tržište? Dotakli ste mnogo tema. Hajmo prvo se vratimo na to kako je to izgledalo, hajde ja ću pre 40 godina, kad sam ja imao 15 godina. Udžbenici su bili svi od zavoda i bili su dostupni. Nisu naši roditelji morali da potroše pola svoje plate na udžbenike, nego eto, ovde se možda to bilo 5%, 10% plate, ali je moglo da se to kupi i priušti. Danas, pravu ste, udžbenici, rekli ste, koštaju oko stotinjak evra. To je ako ste od prvog do četvrtog. Ako vam je đak od prvog do četvrtog. Ako je od petog do osmog, tu već košta i oko 200 evra. Pa sad vi vidite, ako imate dva takva đaka, od petog do osmog, to vas košta 400 evra. To je već minimalac. To je čitava jedna plata jednog radnika, našeg sudržavljana koji, eto, nema tu privilegiju da radi za veću platu. Ako ćemo da pričamo o tome, o Srbiji, to je u Srbiji dobra plata. Tu u Beogradu nije, ali u Srbiji je dobra plata. To se u Srbiji računa kao plata sa kojom niste socijalni slučaj. A kad niste socijalni slučaj, država vam neće pomoći da kupite udžbenike, a vi tog meseca morate tu platu potrošiti na udžbenike. A to nije jedini trošak. A i onda ste, to nije, naravno, treba i jesti, treba i struju platiti, treba se i obući. Čak i za školu nije jedini trošak. Tako je. E sad taj, dakle, to je tih 400 evra koje roditelj mora da plati. Jer nema izbora. Mora da đak ide u osnovnu školu. To tako nije bilo pre 40 godina.
I sada mi imamo jedan sistem, koji je moj sistem društveni, državni, sve koji je praktično u rasulu. Ja vidim da je ovo nekako rasulo, čak evo i ovi protesti nedeljni, svake nedelje, svakog vikenda su protesti. Ja mislim da, ja tačno znam zašto ljudi protestuju. Zbog nedostatka odgovornosti, nedostatka smenjivosti, a u stvari je to nedostatak onog glavnog, a to je izbornost. Narod se praktično ne pita. Narod praktično ne dozvoljava mu se da on sebe stavi na listu kandidata za predsednika opštine, za odbornika, za poslanika. Jednostavno mi imamo jednu državu, jedan sistem koji je potpuno otuđen od naroda, jer demokratija znači da vi ne samo što imate pravo da glasate. Šta znači demokratija? Da, pa vi imate pravo da vas biraju, da možete da stanete, pa tako je, da budete birani. To je osnov demokratije. A ne da imate pravo da glasate. Pa glasali su i za Staljina. Je li tako? Ali nije niko imao pravo da se stavi u poziciju da bude suparnik Staljinu na izbori. Znači, tog prava nema. Pa kad nemate izbornost, pa nemate ni odgovornost, pa nemate ni smenjivost, e onda nam se dešava ovako društvo. I u takvom društvu sve se to preslikava i na ovu malu scenu, na ovo malo tržište udžbenika, koje nije tako malo, ono je 100 miliona evra, ali to ono je mnogo manje od tih 40 milijardi koje država ima u svom BDP-u. Ali sve se to dešava i na toj sceni udžbenika. Zakoni se menjaju da odgovaraju velikim izdavačima. Veliki izdavači drže monopol. Oni menjaju te knjige stalno, da ne bi bilo tog nasleđivanja. I sve je napravljeno tako da se izvlači novac roditelju. A izvlači se novac roditelju tamo gde on praktično nema izbora. I pomenuli si to, kažete, nastavnici biraju. I hajde sad da se pitamo, da li zaista udžbenik za nastavu treba nastavnik da bira? I kolika je tu korupcija kroz taj izbor nastavnika? I vidjet ćete da tu u ovakvom sistemu napravljeno je sve tako da dođe do korupcije. Napravljen je sistem da bi došlo do korupcije. Kako je napravljen taj sistem? Ako imate slobodno tržište, osnova slobodnog tržišta je da onaj ko kupuje, bira. Onaj ko plaća, bira. A vi ovde nemate to. Vi imate neki zakon koji vam kaže da nastavnik, to jest nastavničko veće, bira udžbenik, a roditelj treba da plati. Dakle, ja imam pravo da izaberem paradajz, ko ćete vi da kupite. I vi to pravo ne smete da osporite. Jer nastavnik za Boga ima pravo da bira. A to čak nije ni po zakonu. Jer se potpuno ignorišu drugi zakoni koji su uvezani sa tim zakonom o udžbenicima. Kaže zakon o udžbenicima da nastavničko veće donosi konačnu odluku o izboru udžbenika. Ali postoji drugi zakon koji kaže da savet roditelja učestvuje u izboru udžbenika. I roditelju, tom subjektu koji treba da plati udžbenike, potpuno se oduzima pravo, nezakonski se oduzima pravo da učestvuje u izboru toga što on treba da plati. I to je sasvim apsolutno nepravedno. Apsolutno nepravedno. Kada bi te udžbenike kupovala škola, onda škola, eto, njoj pravo da bira. Pa nek izaberu. Ali tada bi škola plaćala iz svog budžeta. Pa da vidite kako bi se direktor ponašao kada on iz svog budžeta na jednoj strani treba da plati možda 20 evra po đaku za udžbenika, a na drugoj strani 100. Da li bi onda izabrao da plaća 100?
Ne, plaćao bi 20, a ostatak bi zadržao u svom budžetu, pa bi prekrečio školu ili, ili renovirao WC ili već nešto šta. I postoji i taj moment koji je počeo već u moje vreme da se dešava, što meni nije bilo problem, pošto sam uvijek bio krupno i snažno dete i sve, ali taj moment gde smo mi zapravo već tada, ja sam, ne znam, u osnovnoj školi poslednjih nekoliko godina nosio očev vojni ranac, zato što jedini on mogu da izdrži knjige, sveske i sve ostalo što sam nosio. Nosio sam ja i više nego što je bilo neophodno, uvek sam imao neku svesku u kojoj sam nešto crtao jer mi je trebalo da skrenem sebi pažnju sa onog što se dešava na času ako mi nije zanimljivo. Uvek sam imao i dodatne zbirke i sve te ostale stvari jer sam bio vuk od poslednje generacije. Ali svakako taj ranac, još ne znam kad je oprema za fizičko u njemu i sve ostalo, to je ranac od 8-9 kila, nekad i više, što baš i nije normalno za neko dete. A sada vidim i ono, prvačiće ili one koji idu u prvih nekoliko razreda, oni su svi sitni, pa ne možda proceniš koliko imaju godina, koji izgledaju kao puževi sa onim rančevima. A nekako mi se čini da to baš i nije poenta, baš u našem konkretnom slučaju u prvih tih nekoliko razreda to stvarno nije bilo strašno. To je posle postalo komplikovano jer je bilo mnogo predmeta, bilo je po 6-7 časova, pa imaš svašta, ja sam bio od onih što me mrzi da pakujem ranac nego nosim sve. Jer mi je lakše. Ali i tu se dešava usložnjavanje cele priče. Evo sami ste rekli, sve je više i više predmeta. Čemu to? Ajde, zašto? Zašto mi živimo u obrazovnom sistemu u kome se svaka reforma obrazovanja završava uvođenjem novih predmeta? Kao da nemamo drugo rešenje nego natovari đaku još jedan predmet. Mi kad smo upisali, moja generacija, mislim, možda jedna generacija pre nas ili ta, mi smo bili one generacije što su izgubile par predmeta. Mi smo izgubili domaćinstvo i još ne sećam se šta je još bilo. Mi smo izgubili par predmeta. Ali nakon i onda toga je krenula lavina nova. Evo, prvacima je uveden pre par godina novi predmet digitalni svet. Jedna potpuna besmislica. To vam ja odgovorno kažem, iako je to moja struka, ali digitalni svet uvesti prvacima, gde će oni iz udžbenika učiti o kompjuterima, a ne znaju još ni da čitaju. A treba da otvore nekakav udžbenik iz kog će da uče kako se radi na kompjuteru, pa čekajte ljudi. Pa nije li logičnije da oni rad na kompjuteru uče radeći na kompjuteru, a ne čitajući neku knjigu? Ali taj digitalni svet vam sad postoji u prvom, drugom, trećem, četvrtom razredu. Potpuna, ajde da ne vređam ljude koji su to uveli, ali nonsens, da ne nazovem nekakvim drugim imenom. I zašto to radimo? Zašto tovarimo toliko predmeta našim đacima? Od petog do osmog, opet, jako puno predmeta, opet je tu ta informatika, koja, opet je to moja struka, ali čekajte ljudi, pa ne možete vi đaka u petom razredu naučite programiranje, ako on u tom trenutku ne zna logičke celine. Mislim, on ne zna da sredi minus ispred zagrade, kad je, on ne zna zagradni račun, onda vi ga tu zbunjujete raznim pojmovima, on, retko koji đak u petom razredu ume da vam objasni algoritam. Algoritam rešavanja, postupak rešavanja, deljenja. Dakle, podelite, ne znam, broj 15 sa ajde, to je lako, nego 148 podelite sa, ne znam, 4 ili već. Kako to radi đak? Ne zna da vam objasni. A ovamo predmet. Pa predmet tehnika i tehnologija. A čemu ljudi? Zašto? Tehnika i tehnologija u osmom razredu ima Teslin motor. Pa to ne može
đak u osmom razredu da shvati. On ne zna sinusoidu, on ne zna šta je sinus, ne zna šta je sinusoida, a kamoli trifazno pomerene sinusoide da obrću magnetno polje, on to sve vektima, nema šanse, ali zašto mu to dajemo onda? I onda tako natovarimo neki plan i program, ubacimo to u udžbenike, iz tih udžbenika đak samo može da buba. On samo, jedino što može je da na pamet nauči šta je tu napisano, od reči do reči o Teslinom motoru, i da to prežvaće i odgovori. Jer drugog načina nema da to stvari. Mislim, to radimo iz godine u godinu nove predmete, to doprinosi tim sve težim torbama, a rezultati su potpuno suprotni. Mi ovo radimo već 20-ta godina, a rezultati koje naša deca postižu su sve lošiji. I nije li vreme da malo povučemo ručnu, pa ne samo povučemo ručnu, malo da odemo u rikverc i da se rasteretimo tih predmeta. Osnovna škola ne bi trebalo da bude toliko komplikovana. Niko od nas nije napravio karijeru na onom znanju koje je dobio u osnovnoj školi. Niti sam ja postao elektroinženjer, niti je lekar postao lekar, niti je keramičar postao keramičar, zahvaljujući onome što je naučio u tih 8 godina. A šta je bitno da se nauči u tih 8 godina? Da barata svojim jezikom. Ili jezikom, možda i stranom. Ali da nauči da barata jezikom. A to znači da ume da sasluša, da ume da razmisli, da ume da napiše, a da bi dobro napisao mora da ima vremena i da organizuje svoje misli. Mi, đacima, oduzimamo to vreme organizovanja svojih misli time što ih tovarimo svakakvim bubačkim predmetima. To je pod brojem 1. Pod broj 2. Đak mora da nauči logiku koja se uči kroz matematiku, ali da razmišlja logično, dakle da rešava nekakve probleme, jeste, to se najbolje uči kroz matematiku, može i kroz fiziku, ali pre svega kroz matematiku. I treće što treba da nauči, ima i četvrto, ali treće što treba da nauči je samo kako da uči. Dakle, da sebe nauči kako da uči. Da sutradan može da savlada lekciju iz biologije, gde treba nešto zapamtiti, ili geografije, ili istorije, uopšte nije bitno šta to uči. Da li u datnom trenutku uči geografiju, istoriju ili biologiju, bitno je samo da zna kako da pristupi procesu učenja. I četvrto, gde smo potpuno zakazali, to je vaspitna komponenta. Dakle, vaspitna komponenta u školi je potpuno zakazala i zato imamo masu ovih problema sa nasiljem, sa tolerancijom vršnjačkog nasilja, sa tolerancijom nasilja prema nastavnicima, ali to je već problem koji se drugačije rešava. Jedna od stvari koju ja tvrdim već jako dugo je da u suštini mislim da je jako loše insistirati na tome da svi moraju da nauče programiranje, jer nema potrebe. Niti će naučiti. Koliko god vi učili nekoga programiranje, jedan segment stanovništva će znati da programira, a onaj drugi neće znati da programira. Da je toliko lako naučiti programiranje, pa zar vi ne mislite da bi ove visoke plate koje imaju programeri bilo dovoljan okidač da sad svi to nauče? Ali jednostavno nije to za svakoga. Isto kao što nije ni novinarstvo za svakoga. Isto kao što nije ni medicina za svakoga. Pa ne može to svako da uradi. Zabluda je misliti da to može da uradi svako, i to baš svako, da samo treba đaka u petom razredu priključiti na te elektrode i da će on samo da samim priključivanjem da će da nauči programiranje. Jednostavno se to neće tako desiti. Ni u zemljama u kojima su izmišljeni programski jezici i koji su na tehnološkom, na razvojnom nivou mnogo višem iznad našeg, ne uči se programiranje u osnovnoj školi. Meni je super bilo ono što se nekad zvalo institucija tih sekcija, dodatnih nastava, sekcija i slično.
što u okviru škole, što van škole. Naravno. Radio amatera, raznih klubova koji su bili, svih tih stvari, ako dete može da trenira fudbal, dete može da trenira i programiranje, nije sporno. Objasniti nekome osnovne koncepte svega, približiti nekome da Teslin asinhroni motor vidi kako radi, pa mu objasniti kako radi. Meni je to divno zato što takve situacije su one koje pale lampice ljudima da se zainteresuju za nešto tako. Ali insistirati na tom znanju ne može donese ništa dobro. Pa vidite, razgovarao sam sa jednim nastavnikom fizičkog. Ali test koji mi je rekao kako je to funkcionisalo pre 40 godina, pre 50 godina. Upravo te sekcije su bile ključ. Sekcije, nije bitno da je to košarkaška, fudbalska, raketna, hor, ne znam šta je još bilo. Imali smo razne sekcije. Ja pamtim tu raketnu u svojoj školi, košarka se učila, rukomet, neki su išli, muzička sekcija je bila, raznih tih sekcija je bilo, i razne škole, novinarska sekcija. Dakle, imali smo te sekcije i nastavnici su kroz te sekcije dobijali platu. Sekcije su bile uvrštene u fond časova. I onda je nastavnik imao tu motivaciju da ostane posle škole i to mu uđe u fond časova. A onda smo kresanjem tih troškova koje smo hteli da plaćamo nastavnicima, dakle, nastavnicima smo kresali plate time što smo ukinuli te sekcije. I šta smo postigli? Nastavnici su krenuli da drže časove nakon radnog vremena, to im postaje izvor prihoda, đaci su ostali bez sekcija, a te sekcije su zapravo mesto gde zainteresovan đak može da nauči programiranje, može da nauči nešto iz tehnike, tehnologije, može eventualno i na strani jezik koji ga dodatno zanima, ili muzička sekcija itd. itd. To ja mislim da bi bio način da se ovaj obrazovni sistem vrati tamo gde je bio, da se obezbede i plate nastavnicima, jer mnogo nastavnika kuburi s tim da nemaju dovoljan fond časova, dece je manje. Posebno veliki problem je, to se baš i sećam sa ovim nastavnicima koji predaju specifične predmete kojih nema mnogo, pa se ja recimo sećam, jer sam pričao sa njim tada o tome, da je u našoj srednjoj školi naš nastavnik muzičkog predavao još 4 škole da bi skupio fond časova. Jer mi smo imali muzičku u prvoj godini jednom nedeljno. I to je to. Ne znam, mislim da je bilo recimo 6 odeljenja prve godine. On ima 6 časova u toj školi. On mora da nabere koliko treba, a to je prilično naporno i prilično teško i različita su deca i sklonosti i sve osto. Mislim, posebno pitanje je šta će nama muzičko na robotici, ali dobro sad, okej, nije trajalo dugo za nas bez sluha, to je bilo možda dobro, ali jeste užasno teško i tim nastavnicima da nađu neko rešenje za sebe i vrlo destimulišuće za neku novu generaciju da uopšte pomisli da se bavi tim, jer kako da želiš da se baviš time koliko god da voliš decu i prenošenje znanja i sve ostalo, ako znaš da nećeš moći da živiš od toga pristojno. Pa vidite, kao što je nama bez sluha, i ja nemam sluha, teško, kao što je nama teško da svarimo muziku, tako je nekom ko nema talenta za informatiku jako teško da to svari. Ali sami ste rekli, tu pomažu sekcije, a rad u sekcijama doprinosi onda fondu časova. I sad vidite, u matematičkoj gimnaziji postoji hor matematičke gimnazije. Dakle, oni imaju sekciju, tu nekakvu muzičku, imaju par instrumenata i čitav jedan hor. Video sam kako nastupaju. Dakle, moguće je to uraditi. Da, gde god ima dovoljno dece. Ako ima interesovanja, zašto da ne? Pa može i u matematičkoj gimnaziji hor, a može i u filološkoj informatička sekcija. Naravno. E sad, ono što bih voleo da malo pojasnimo je sama procedura nastanka vaših udžbenika,
koliko je sve to trajalo, koliko je kompleksno, kada udžbenik bude gotov sa te neke strane pripreme i šta ona podrazumeva, kako onda ide proces odobravanja tog udžbenika da on može da se koristi u nastavi, kako je to sve izgledalo i koliko je tu bilo, da kažem, prepreka na tom putu? Prepreka ima puno. Mislim, ima puno ljudi i kompanija kojima ne odgovara ovo što mi radimo, jer se boje da će to da im oduzme profit, a profit je enorman. E sad, u sva ta podmetanja noge koje imamo od kompanija, a boga mi i od nekih ljudi iz države, mi moramo da guramo napred. Počinje sve tako što se nađe urednik nekog programa, pa sad imate urednika od prvog do četvrtog, ili od petog do osmog, možda imate i urednika za strane jezike, ali morate imati urednika koji onda krene da zove potencijalne autore i ugovara pisanje rukopisa. Dakle, autor napiše rukopis, kada preda rukopis po dogovoru sa urednikom, nastaje taj proces pravljanja udžbenika po rukopisu, što znači ubaciti unutra ilustracije, prelom i onda recenzija, čitanje, pa lektorisanje, da se od rukopisa dođe do gotovog proizvoda koji se zove udžbenik, sve to i dalje stoji na kompjuteru, koji treba onda da zadovolji kriterijume Ministarstva prosvete da bude odobren za nastavu. Takav završen udžbenik se onda odštampa u par primeraka i pošalje Ministarstvu prosvete, to jest Zavodu za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja pri Ministarstvu prosvete, da oceni taj udžbenik, da li zadovoljava kriterijume za nastavu ili ne. Preda se taj udžbenik u elektronskoj formi i u štampanoj formi i taj pregled udžbenika traje 2 meseca, nakon čega se ili odobri ili se vrati na doradu, pa može se vrati na doradu nekoliko puta, a može i da se obori udžbenik, da jednostavno ne zadovoljava kriterijume. Nama su se dešavala sva 3 scenarija, dakle, neki budu odobreni odmah, neki budu odobreni nakon nekoliko dorada, a neki budu oboreni jer jednostavno toliko su loši bili da nije moglo ni doraditi. Svejedno, u tom procesu, čak i kad vam obore udžbenik, to je šansa da se naučite koje greške ne treba praviti, tako da što je vreme proticalo, sve manje tih koje su oboreni, a ovi što prođu i budu odobreni od Ministarstva prosvete, mi sad imamo sledeću proceduru. Dajemo ih nekoj izdavačkoj, dakle, fondacija napravi te udžbenike i onda ih da nekoj izdavačkoj kući za objavljivanje. Uz 2 uslova. Ili, ajde da kažemo, i 3 uslova. Prvi je da PDF tog udžbenika bude objavljen na sajtu, dakle, da se ne štiti intelektualna svojina, da sve to što možda se dobije u štampi, da se nađe na sajtu u PDF formatu. Drugi uslov je da se interaktivan udžbenik napravi. To je sad onaj udžbenik koji je takođe na sajtu, ali na klik može da se otvori neki video materijal ili neka animacija ili neki zadatak i da đak rešava te zadatke pa bude ocenjen. Dakle, testovi interaktivni i to da bude besplatno dostupno na internetu. I treći uslov je da u štampi, kad se odštampa taj udžbenik, da cena te štampe bude praktično klot cena štampe. A šta to znači? Dakle, da to bude cena koliko košta štampa, skladištenje i distribucija tog papirnog udžbenika. I to u ovom trenutku je otprilike 2,2 dinara po stranici. Da tu, što je 4 puta niže od onoga što drugi izdavači naplaćuju za svoje udžbenike. I ja tvrdim da u tih 4 puta niže, da tu ima profita za štampariju, jer naravno
fondacija ne štampa, to štampa štamparija sa profitom za sebe, da tu ima dovoljno profita da izdavačka kuća ostvari neki svoj mali profit, jer i oni tu imaju svoje zaposlene, da tu je dovoljno i za skladište i za distribuciju, da taj udžbenik iz skladišta dođe do đaka kurirskom poštom. Dakle, sve to pokriveno u 2,2 dinara po stranici, što jedan udžbenik od 100 strana čini 220 dinara, a ne 1000 dinara koliko naplaćuju izdavači, pogotovo strani izdavači koji su nam doneli to neko tržišno, tu neku tržišnu, tu tržišnu privrednu ili tržište udžbenika. A u tom celom procesu, da kažem, i pravljenja i distribucije udžbenika i svega toga, potrebno je uraditi mnogo udžbenika. Yes. Mnogo materijala i mnogo svega da bi to stvarno ljudima moglo da napravi neku značajnu uštedu. Pa u tome se i ogleda rad fondacije i investicija fondacije. Napraviti udžbenike košta. Napraviti udžbenike košta ne samo novca, nego rada, organizacije. Ne može jedan udžbenik da nastane preko noći. Dakle, mora bar taj proces od godinu dana planiranja, pravljenja i to je taj dobročini rad koji mi radimo kroz fondaciju. Fondacija od svojih donatora investira u pravljenje udžbenika i to je rad, investicija koja dolazi od donacija fondacije. Sad, to što sam uglavnom donator fondacije ja lično, to je druga stvar, ali imamo i korporativnih donatora. Dve firme su već donirale, to je, evo pomenuću ih, to je Mona, modna kuća Mona i firma za hemijsku opremu Superlab. Tako da, ali nama je cilj još jedan, da pokažemo državi kako to država može da uradi. Pa da napravi država proces pravljenja udžbenika, jer država nije tu da profitira na svojim građanima, država je tu da ostvari opšte dobro, da reguliše sistem. Dakle, država može to isto da uradi, da organizuje proizvodnju, pravljenje udžbenika, a da se ti udžbenici onda prodaju po plot ceni štampe, kad budu gotovi. A kolika je cena jednog udžbenika? Pa rekao sam. Ne, u procesu proizvodnje, kolika je investicija? U proseku, naravno da mnogo varije. 10.000 evra košta na pravljenje jednog udžbenička, to jest udžbeničkog kompleta. Dakle, košta će manje muzičko, u stvari muzičko je skupo jer treba nasnimati, ali ajde kažemo likovno. Likovno je udžbenik koji ne košta puno, jer je mali broj časova, fond časova je nizak, mali, a recimo srpski matematika je fond časova pet puta veći od likovnog i onda srpski matematika košta malo više, ali u proseku košta oko 10.000 evra da se napravi jedan udžbenik. Što za osnovnu školu pokriti sve uzraste, mislim sve predmete u osnovnoj školi znači otprilike oko milion evra. Dodajemo inflaciju, to je onda 1,5 miliona evra košta da se napravi čitav set udžbenika za osnovnu školu. Što je sa stanovišta države jako malo. Ništa. Mislim, 10 milijardi evra je 10 milijardi evra je budžet Republike Srbije. Milion evra, to je jedan desetohiljaditi deo. Dakle, to je 0,1 promil. Dakle, to se može uraditi. Ukoliko postoji volja. Ukoliko postoji volja, da. E sad, ja sam u različitim fazama obilazio sajt, jer mi je bilo interesantno i sve to. Ima tih momenta kad volim da se podsjetim nekih stvari iz osnovne škole, a nemam više svoje udžbenike. Ono što sam primetio, to je da sada deo udžbenika nije dostupan više online, može da se naruči štampan, ali nije dostupan online, već stoji jedna vrsta obaveštenja zbog čega je to tako. I jasno mi je obaveštenje, mislim, prosto razumem
razloge, ali bih voleo da malo popričamo i o tome, pošto mislim da je i to negde važno u celoj ovoj priči. Da. Postoje udžbenici za koje nemamo dozvolu da budu okačeni na internet i za koju nemamo dozvolu da budu besplatni, a to su uglavnom čitanke i udžbenici za muzičko, zato što se u njima nalaze dela raznih drugih autora. Naprimer, autor čitanke, naš autor čitanke, jeste saglasan s tim da se tekst čitanke okači na internet, međutim u samoj čitanci vi imate dela Duška Radovića ili Ljubivoja Šumovića, Mire Alečković ili već raznih autora, Hemingwaya ili već koga stavljaju čitanke, ja sad ne znam, tačno plan i program za svaki razred. A ukoliko nema saglasnosti tog autora, dakle tog Duška Radovića ili njegovih naslednika, tekst se ne može staviti na sajt bez naknade tom autoru. Tako da u tim slučajevima nemamo izbora, nego jedini način da se taj udžbenik dobije, kao što je na primjer čitanka, jeste da se kupi štampano izdanje za koje ti autori, kao što Duško Radović, Rašumović, dobijaju naknadu. Za svaki prodati primerak, ti ljudi čija dela su u čitankama dobijaju naknadu. Da, to sam baš teo da pitam, da se to u tom slučaju ali rešava. U štampanom slučaju se rešava, jel tačno znate koji je tiraž, a ovako na internetu vi nemate način da ograničite ko to može da skine, ko ne može i ukoliko primeraka se to jasno, i mora to, da bude da, neka da ti autori žele da dobijaju naknadu po kliku. Pazite, po kliku na udžbenik. E sad, to je već malo skupo ako će jedan autor, pa pazite, ti autori dobijaju, praktično dobijaju, sad ću da vam kažem, oni dupliraju cenu stranice. Dakle, oni dobijaju 2 dinara po stranici svoga dela. Ali ako neko na klik pristupi PDF-u, pa sada na klik tog PDF-a treba obeštetiti, a može da klikne radoznalosti radi, može da klikne samo zato što hoće pročita Duška Radovića, a vi onda treba, zato što je on kliknuo na to delo, da obeštetite ne samo Duška Radovića, nego i Ršumović i Miru Alečković ili već koga, još Hemingway, to jednostavno ne može da se uradi. Bankrotirat ćemo. A kažete mi, u kom trenutku su počeli pravni problemi? I u čemu se oni najčešće ogledaju? Pa, pravni problemi, prvo ovako, ovaj model, nazovimo ga biznis model, mada to nije biznis, jer ovde nema zarade za fondaciju, ali ovaj model učešća na tržištu jednostavno smeta izdavače. Smeta isto onoliko koliko je smetao MP3 CD-ovima. I sad vi to znate, to se desilo pre 20 godina, danas više nema CD industrije. Jednostavno, to je progres. To udžbenici će jednog dana biti besplatni ili će koštati onoliko koliko vas danas košta da skinete MP3. Naravno, vi danas MP3 možete da skinete po ceni od 1 dolar, a ne morate da kupite ceo disk po ceni od 15 dolara. I umeđu vremenu je muzička industrija našla način da se prilagodi tržištu, da se prilagodi korisniku, a da ne govorim što živa svirka i dalje koncert i to sve i dalje funkcioniše. Isto tako će funkcionisati i sa udžbenicima, sa knjigama, u neko dogledno vreme će se to sve srediti na taj način da će elektronske knjige biti dostupne, besplatno. Zašto? Jer ništa ne košta staviti nešto na internet. Košta vas 30 evra mesečno da održavate sajt. To je to. Sve ostalo ne treba naplatiti. Ali sad sam malo izgubio nit. Vi ste pitali... Šta je, u kom trenutku su počeli pravni problemi i na šta se oni najčešće odnose? Da. U celoj ovoj priči o udžbenicima na našem tržištu postoji korupcija.
postoje dokumenti koji, ne zato što ja to kažem, državni dokumenti koji jasno kažu da smo mi tržište doveli do toga da udžbenike biraju po zakonu, naravno, navodno nastavnici, a zapravo udžbenike biraju direktori ili pojedinci koji dobijaju poklone. Dakle, na osnovu korupcije. I imate sistem u kojoj direktor škole ima moć, čak i da naredi nastavnicima koji će udžbenik da biraju, jer 50% naših nastavnika su zaposleni na određeno vreme i zavisi od tog istog direktora da li će sledeće godine imati posao ili ne. Ponovo na određeno vreme. A kad izdavačke kuće i distributeri krenu da podmazuju direktore ili neke druge pojedince. I sad opet, da ne bi ispalo, ja napadam direktore, pročitajte izveštaje Komisije za zaštitu konkurencije. Države Srbije. Oni su to napisali. Dakle, ta komisija je to napisala, ne Aleksandar Kavčić. Problem nastaje kada Aleksandar Kavčić to kaže vrlo otvoreno. Problem nastaje u onom trenutku kada Aleksandar Kavčić kaže istinu. Jer za Boga, niko u ovom sistemu nema kahones da kaže istinu. Ko zna šta su kahones, shvatit će. I nas to suzdržavanje od istine koči da popravimo sistem. A ja sam u jednoj emisiji rekao sledeće, ovo je sad skoro citat. Rekao sam da nemačka grupa Klet, koja ovde kontroliše tri izdavača, a da kažemo i tri i po, jer Biggs isto ima vezu sa Kletom, Biggs kao hrvatska izdavačka kuća, ali ta hrvatska izdavačka kuća je opet u vlasništvu jednog Slovenca koji je šef Kleta za istočnu Evropu. Dakle, potpuna dominacija jedne firme, jedne grupacije na srpskom tržištu, a ja sam izjavio da ta nemačka grupacija koruptivno deluje na nastavni kadar. I naravno sledile su tužbe. Jer to ne odgovara imidžu te kompanije. A ta kompanija je potpuno previdela da su oni to zapravo i radili. Da su 2015. 2016. reklamirali po novinama i delili letke u kojima je sad, pazite ovo je neshvatljivo šta su sebi dozvolili. I još je neshvatljivije da je to prošlo bez ikakvih sankcija, a dozvolili su sebi da na tim lecima, tim reklamama kažu sledeće. Učitelji, budite, pa sad pod znacima navodnika, klet učitelj. Budite klet učitelj. Obezbedite 20 kompleta. To jest uvalite naših 20 kompleta kletovih roditeljima i dobit ćete tablet računar. To piše, to je pisani trag. To sad nije opet ono, ajde, rekao Kavčić na televiziji lupio pa ih izmislio. To pisani trag. I ja sad, pazite, ja sad ne smem u sopstvenoj zemlji, u mojoj zemlji, Srbiji, tu sam rođen, u sred ovog grada Beograda, da kažem da je došla jedna strana kompanija i da koruptivno deluje na nastavnike, jer će oni, ta velika kompanija, mene da tuži. E sad, dobro, ja mogu da izdržim tu tužbu, ja mogu da platim advokate, ja mogu da se izborim sa tim, a zamislite kako će proći neki čovek koji nema ta sredstva da se suprotstavi multinacionalnoj kompaniji. A naša država, šta je naša država uradila? Ništa. Em dozvoljava takve reklame, em ne kažnjava tu nemačku grupu Klet zbog ko zna čega i zbog kakvih ucena i imali smo Aleksandra Vučića dok je bio premijer, javno je rekao da strani biznismeni od njega traže monopol na udžbenike. I ta ista država dozvoljava da strana izdavačka kuća koruptivno deluje na nastavni kadar
koji se plaća iz budžeta. Na sudu sam ja to izneo, te dokaz. I rekao sam, poštovani sude, zamislite da sada vama dođe neka strana advokatska kancelarija i ponudi, ako nabacite 20 mušterija okrivljenih toj advokatskoj kancelariji, da će vam oni dati kompjuter na poklon. Pa kako je to moguće? Kako je to moguće da mi to na to pristajemo? I sad, to sam isto rekao na sudu. I sad je tu došlo do oslobađajuće presude, u redu, ali doći će žalba. Doći će žalba nemačke grupe Kleta i ići će na, verovatno, na višu instancu, na nekakav apelacioni sud. I u redu. Ja sam spreman da odem u zatvor. Ako se ovo ispostavi da sam ja kriv, što sam izgovorio istinu, hop, super, odoh ja u zatvor. Nema problema. Ali ja platiti tu kaznu neću za izgovorenu istinu. Dakle, ja nemam imovinu u državi Srbiji, meni ništa ne mogu oduzeti, ne mogu naplatiti. Ja jedini način da to odštetu nemačkoj grupaciji Klet odam jeste da odem u zatvor 30 dana, jer toliko se teretim nekih, koliko je, 30.000 dinara, što je 1.000 dinara po danu. Eto, dotle smo došli. Mislim, od državnih činovnika mi pravimo korupciju. Suštinski, manje više svi procesi koji postoje su takvi, tog tipa. Imamo, procesi su, postoje tri procesa protiv mene, postoje dva procesa protiv fondacije, a možda onda ima neki procesi za neka lažna autorska prava koje su prvo pokretane u Americi, pa su videli da ne mogu u Americi ništa, pa su ih preselili ovde. Jednostavno, ja očekujem da od tih svih sudskih procesa, da li ih ima 7 ili 8, neće biti ništa, a onda da čisto da pokažem tim ljudima da ne mogu tek tako da se bahate u mojoj zemlji, pokrenuo sam i ja procese protiv njih, pa sad ko ume bolje da govori istinu. A ja sam siguran da ja bolje govorim istinu. Od bilo koga. Jer ja dve istine nemam. Ja sam svojim bićem i svojom profesijom primoran da govorim istinu. Jer drugačije ne možete kao inženjer. Ne možete vi kao matematičar govoriti laži. Ne možete lažima dokazati teoremu. Ne možete lažima prevariti zakone prirode da mašina radi nešto na osnovu laži. Nego jednostavno morate se povinovati zakonima prirode da bi to funkcionisalo. E, tu je razlika između nas inženjera i možda ovih društvenjaka i advokata koji umeju malo da vrdaju malo više jezički. Da, ja sam par puta u ovom podcastu rekao, ponovit ću sad, inženjeri će spasiti svet. Ne samo da će... Pa dobro ste stvar rekli. Hajmo da pogledamo šta je potrebno ovoj našoj državi. Ovoj našoj državi je potreban sistem. Mislim, mi govorimo kako institucije ne funkcionišu, kako skupština ne funkcioniše, kako nema odgovornosti, kako nema smenjivosti. Nama je potreban sistem. Nama su potrebni inženjeri kao arhitekte sistema, inženjeri u prenosnom smislu, znači ljudi koji su spremni da postave sistem na temelje, na zdrave temelje. Znate, u građevini temelji su možda i bitniji od toga kako ćete vi napraviti gornja tri sprata jedne stospratnice. Temelji su bitniji ako želite da ona ne padne. Tako je. A ako želite da dobro prodate, onda je sad malo tu uvek stvar kompromisa, naročito kod nas. Profesore, za kraj bih samo voleo da vas pitam, ovo sve što radite oduzima mnogo vremena i energije. I meni je jasno
od starta, prvog trenutka kada sam čuo da pričate o tome sa toliko strasti i ljubavi, da je to sad misija. Neki bi rekli možda i dijagnoza, ali dobro sad. Kako izgleda vaš život, pošto kada pričamo o tome, vi živite između Amerike i Srbije. Jedno vreme ste tamo, neko vreme ste ovde. Austin vam je baza u Americi. Bio sam predivan grad, studentski, pričali smo malo o tome pre nego što smo počeli da snimamo. Kako danas izgleda vaš život i zašto se niste opredelili samo za jedno od ta dva? Pa prvo, vreme i energija. Da, za ovo je potrebno puno vremena i energije i nije lako. A opet, da je lako, zašto se uopšte upuštati u nešto što je trivialno ostvariti? Ja nemam nikakav trip da uradim nešto što je potpuno lako i što može svako da uradi i da se time dičim. I uglavnom i biram da radim ono što je teško, jer samo to što je teško je i vredno pokušati uraditi i daću vam primjer. I nisam uvek uspešan, dakle ne mora da znači da će biti uspešan. Kad sam birao doktorat, birao sam najteži, birao sam ono što 40 godina nisu uspeli da reše i ne samo to, nego drugi studenti nisu hteli da rade taj problem, jer su rekli to je mrtva ulica, mislim, to je ćor sokak, zašto tu da se zapetljavam u to kad nećemo rešiti i ko zna kakav će, ali ja sam hteo to da rešim. Pa su mi rekli nemoj ići na Harvard, tamo nećeš dobiti redovnu profesuru, tamo 20-ak, 30-ak godina unazad niko nije, ko je postao docent, nije dogurao do redovne profesure. Ja se neko znam, ali ja ću ipak pokušati. E, tu nisam uspeo, ali svejedno pokušao sam ono što je teško. Patent i ta borba kroz sudove američke, i tu su rekli, mamani se toga, to je multinacionalna kompanija, to nećeš dobiti, razočarat ćeš se. Nema veze. To što je teško, to je vredno truda. I ovo, ja znam da je teško. I ovo sa knjigama je teško. Ali vredno je truda. Zamislite koliko deci će to da pomogne da dođe do obrazovanja, da dođe do knjige, da dođe do tog gradiva koje može da pročita, a da ne mora da plati tih 100 evra. Ali to je 100 evra u prvom razredu, pa 100 u drugom, pa 100 u trećem, pa u četvrtom, pa 200 u petom, 200 u šestom. Nakupi se, pazite, to je za celo školovanje 1200 evra. Znači, košta, ima neku, ali zašto to da radim? I sad, dakle, to mi je, takav sam, ne pali me kad je nešto lako. Nemam trip da sad na lak način dođem do novca ili da na lak način dođem do nekog rezultata, jednostavno to mi je bez veze. To je kao da se tučete sa detetom u 4 godine i pobedite i onda vičete da ste... Pa jeste. Mislim, hoćeš da pobedu da ostvariš, uhvati se s nekim ko je jači od tebe, pa... Makar pa budi, isti. Ili makar isti, pa da. E sad, relacija Austin-Beograd, tako se ispostavilo. Jedno, dve godine, te dve godine kada sam, da kažem, plandovao, bili smo bazirani ovde u Beogradu i shvatili smo da nam deca na ovaj način neće dobiti dobro obrazovanje. Naša deca su krenula u Americi, tamo su rođena, onda smo ovde imali opciju da li srpska škola, da li američka škola. U jednom trenutku smo rekli, ajde na pola godine da se vratimo u Ameriku, da vidimo kako to funkcioniše. Shvatili smo da tamo i ova američka škola u Srbiji, u Beogradu, čak i kad idu u tu školu američku u Beogradu, tu ne dobijaju dobro obrazovanje, da ta američka škola u Beogradu kasni za školom u Americi i postoje razlozi zašto je to tako. I onda smo rekli, ok, gde
mislimo da treba deca da nastave svoje školovanje i odlučili smo se da to, da to bude u Americi, ali smo pažljivo birali gde ćemo da se preselimo zbog raznih faktora. Sad ja živim na relaciji Beograd-Ostin. Naporno je, najviše mi je naporno što se, što nisam sa porodicom, što nisam s decom. Zaboli nekad, kad, zaista zaboli. Mislim, ćerke mi rastu, već su devojke, a ja pola tog vremena nisam bio s njima. Jednom su mi čak i rekle, tata, ti više vremena provodiš u Srbiji, više vodiš računa o deci u Srbiji nego nam. Koliko god da ja znam da to nije tačno, ipak to, to zaboli. One su odrasle, evo, sećam se, pre 10 godina su bile ovolitske i mogao sam na grudima da ih držim, sada su to devojke praktično, još malo ćeš 2-3 cm da rastu do, do pune visine i eto, dotle smo došli. Sva sreća, imamo ovo malo, od 6 godina, koje će neminovno ostati razmaženo. Iako bih ja sad voleo da mi nastavimo u nedogled da pričamo, jer imamo još mnogo tema, mislim da smo lepo zaokružili sve one najvažnije, pa možda bude prilike da, da nastavimo u nekoj narednoj epizodi, dotaknemo se još nekih tema. Profesore, pre svega veliko hvala. Hvala za sve to što radite sa fondacijom, a hvala i lično od mene i svih mojih prijatelja koji imaju decu školskog uzrasta ili decu koji će uskoro postati školarci, na tome što pokušavate da napravite zaista jednu preko potrebnu promenu u našem obrazovnom sistemu i uopšte načinu na koji se neke stvari rade ovde. Mislim da je jako važno što smo ispričali celu priču i što smo onima koji su zainteresovali zapravo dali kontekst, jer naravno da svi podržavaju, svi normalni, slobodno misleći ljudi podržavaju aktivnosti koje radite, ali mislim da je jako važno da objasnimo kako je došlo do toga da ste zapravo došli u poziciju da se u nekim najboljim godinama bavite ovakvim aktivnostima, a za tako nešto je bilo potrebno raditi sve ono prethodno, a to je mnogo znanja, mnogo rada, mnogo borbe. Mnogo borbe možda u okolnostima u kojima nije izvesno da ćeš pobediti jer se boriš protiv većeg i jačeg od sebe. I upravo zbog toga mislim da je ova priča izuzetno dragocena, jer dokazuje da znanje i rad imaju smisla i da se isplate i da mali, ako je u pravu, u jednom uređenom društvu može da pobedi mnogo većeg. U svakom slučaju, hvala vam puno za gostovanje i priču. Hvala vama svima što ste nas slušali. Nadam se da vam je bilo interesantno. Besplatne udžbenike možete pronaći na sajtu fondacije. Fondacija Alek Kavčić. Svi su dostupni, osim onih o kojima smo pričali, a to je onih nekoliko koje imaju radove drugih autora. Oni nisu dostupni u PDF-u, već ih je moguće naručiti samo u oštampanoj verziji koja je po ceni štampe dostupna, to je nekih 2,2 ili 2,3 dinara po stranici. Hvala vam što ste nas slušali, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Za sve pitanje i komentare imate za to predviđeno polje na YouTube-u. To bi bilo to za ovu nedelju. Hvala vam još jednom, mi se vidimo ponovo naredne nedelje.